Hvala, hvala. Jemo ti izgleda okej sa streamom. Znam se da Zoki ne gleda stream. Sad si ga isključio. Nisam mi pustio poruku sa subscribe-a, jel? Zato što nisam uključio onaj, brate, sound alert. Nisam ni kontao da ću nešto da sada streamujem. Da Pimp nije prihvatio septo ovaj invite. Nije ni šubi. Ne znam, ali ste igrati... Nemoj zoveš šubi, ako neće da igraš, šta imaš da ga zoveš? Ja sam ga zvao i poslao mu poruku, ali ništa. Da, nije ti igraš, a sad... To je to. By the way, će Zoki igrat? Ne, ne, Zoki u kafani. Opa! A jebote, s kim ću ja onda igrat, jebote. Sjajno, sjajno. Evo i već kita. Desi, s kim? Teško. E, a imam pitanje, Dunja, jesi ga pitala gdje je stvarno bio kad je Kobayagi bio u Egiptu? Ne zanima me. Ne zanima me. Znam gdje sam ja bila. Idemo, ide gas. Ide gas, da. Dobro. Ja svaki put kad idem negdje Jessica me pita gdje ideš, a ja onako sa igramo, igramo šilje, svi smo pristali, samo slažiš se Zokija kao. Čekaj, jel igra Veske? Igra Veske, da. Dobro, Veske je Dunja. Tako. Ali... Može ovako... Šta? Može Softi Marku, može ovako Tetra i Riba, ajde. Tetra ne želi da igra. Izdejca. Dunja, ja smo se dogovorili da igramo zajedno. Sima i ja želimo da igramo zajedno. Mogu si može... i Veske bi. Čekaj, Veske i Duje može da igra. Ajmo, ja, jak je stereo. Neki igraju Veske i Šubi. Neće čekaj, ja Šubi. Ko je posle mene da mi slabi? Ne mogu ja to. Foki, neki igraju Foki i Veske onda. Kako Foki je? Baš je dobro, ve. Da smo rekli da ja slažem timove ili neko treći. Ajde, dobro, aj slaži. Slaži. Znači, ako igra Veske, onda Veske i Dunja. Ali mi smo se već dogovorili. Da, stavi njih dvoje, neka igraju. Ma da, kako ćemo onda balansirati? Ajde, hoćemo mi odira koju partiju dok vi složite te ove brekete. Možemo baciti neki UHT ili Impulse 9 za zagrijavanje. E, mali! Jeste mu rekli za turnir? Ne, ali ako, ja. Biramo, ako igramo najjači i najslabiji, evo ja ću sa Simom. Ej, jebi ga sada. Može. Čekaj samo da izađem, ulazio sam u bot partiju da probaš. Kao to da vidiš kako ti je kad igraš sa Simom, šta? Piši mi full bot. Da. Kad igram protiv Sime. Vraćam se za sekund, ljudi. Mali, ne znam da su ti rekli za turnir večeras. Šiljo, igraj ti kako se zove da Dodorić. Ja nemoj impuls, naj mene stavio spektri slobodno. Samo sekundu da izađem iz partije sa botovima. Samo sekundu. Daj stavi unholy ako neće impulsnit. Piše mi full pot. Ne znam kome invite. Aj daj mi ponovo invite. Moguće da je kako full je. Pa probaj me opet invite pa ćete reći. Devetoru nas ima. Da, ima vas previš. Pa mi zastane ali dva mjese ljudi. Prošli put smo bili u spectatu 6-7 nas jer je bilo 2 na 2. Minja, evo ti lista ljudi, inače imaš još... Unable to join party. Ovo ga smega. Ano, igrajte ili ja ću igrati s botovima par partija se zagrijem. Pa onda ćemo da vas razvolim, nije prvo. Pa ne, mogu jednog da ubacim onda još. Koja je razlika igranje sa botovima i sa nam? Pa isto, ja kažem. Ja. A mislim da imaš cijelu listu sad ovoga na Viberu, Minja. Vi turnir, jel igramo bez veze ili vi nešto igrate? Da. Bez veze, igramo bez veze, molim te. Da. Šta je ovo, svi sam ko hoće da igra? Opet ovog. Ali ovdje recimo nema Vesketa, znači ko još igra, ili igra Stereo, jel? E, Vesketa, da, Vesketa. Znači, novi Veske turnir. Znači, Dunja i Veske prvi tim. Može. Jeste vi ozbiljni? Jeste, znači sljedeći... No, može, koga boli ovo. Sorti i Marko. Sima i Šubi. I da, igra sa botovima. Sima i Šubi. Pa je igra Šubi. Igraju Veski, Šubi, a Dunje i ja, vrat. Ali Šubi je rekao da neće igrat. Šubi je rekao pet puta da neće igrat, da. Da igra samo duele, više neće igrat ništa drugo. Da neće na Discord. Dunje, ja mi dobro je telefon, ne mogu da sad ustajem. Evo. Ne da ga zovem.
Kako mislite igrati turnire u nedjelju na večer? Ne razumijem. Brate, znaš koliko para Marko da je za prvo mjesto? Mi smo te hardcore. Jeste napravili ali, ekipe? Ali, zašto sinoć nismo igrali? E, jebi ga. Pa mislim, idem ja onda, idem ća igrat neki pub onda. Pa možete igrat turnir šta? E, da si trenera. Ne da mi se, Ja, ovdje da igraš tamo turnir. Pa evo što pravimo ekipu, mislim, čisto da znam. Stavit ćemo te. Jesi ti stavio Sima i Šubi? Ne, ba, ako igra Šubi, nek igra sa Vesketom, to je bolji plan. Sima i ja se slažemo sa tim. Da bi igrali Veske, da bi... Sima, ja... Ako je Veske da mu traju pilule. Šubi je dobar u 2-2, to što on priča da je loš, mislim, pusti. Pazi ovog ribu, mind games. Pa jebi ga, prošli put kad je od 2-2 bio dosta dobar, da ga jebiš ono. Ćemo igrati ono na dve strane. Ma brate, što ako ima neparno ljudi, onda ja mogu da odustanem, inako nisam ja nešto specijalno. Pa nema pa ono, jebi ga posle, ja znaš, svoj teammate, jebi ga. Ja ne kažem ako ima neparno ljudi. Sad nas ima devetoro, znači... Stila sam poruku. Ja mogu da odustanem, pa vi igrate, imate tamo nos, četiri ekipe lepe. Dobro, brate, ne mora, može, recimo ako dođe Stere, onda imamo pet ekipa, pa može da bude ono... Jebi ga da smo uradili to ranije, da napravimo ono neki breket tamo, pa nek ukrsti. No, sad ćemo nešto dobro zakat da smislim. Evo, ajde ovako, samo ovi ko je neki... Paže, pa, pravite, vidite breket, idem ja da igram nešto drugo dok se vi... Znači, parite. Najboljih se par malo loših, a ovi ostali mi ćemo možemo i random, brate, nebitno. Ma ajde, samo pravi da ne bude kako god doćeš ekipe, samo da krenemo da igramo. Znači, slažem se. Znači, Šubi, ne zna da li može da ostane ceo turnir, njega, znači, brišemo, znači, njega nema. Znači, ne znam ja da li mogu da ostanem ceo. Znači, Vreske moraš neki koji je ono baš loši. Marko. Pa boga mi Marko nije bio, mislim da je bolje od Dunje sada. Ja mislim da je on slabiji od svih ostalih. Ja nisam dugo igrao. Ja mislim bolje igrao sa Simom, igrao bi ja sa Dunjom, ali neka igrao sa Sima, ko će igrao? Ne, bolje Sima s nekim drugim, brate. Sima nek igra sa Ribom, na primjer, ili... Može. Alo, ne pitam te, kažem. Ama, hoće da igraju zajedno, pusti neka igraju zajedno. Nekako pitao da li hoćemo ili nećemo. Da. Dobro, ajde. Poki kaže da je red. A ne znam, onda Veski i Marko. Može, dobra je to ekipa. Onda recimo, Tetra igraš? Ne. A? Ne, neću igrat. A to je. To neće da igraš. Dobro, ajde, pošto sam ja na laptopu hendikepiran, ajde recimo Fok i ja. To okej. Okay. Kako sebi odmah zadaje neke timove razumiješ? Da. Ja sam na laptopu, mogu ja da igram sa Siriusom, razumiješ? Ne, Foki ti je Siriusa juče, brate, šta si mu radio, pravio nove anuse. Pa dobro, ja pravim svima nove anuse, to su nerazumije. Ali voli Šilja da igra sa Fokijem, nema veze, brate. Ne volim, ne moram, ajde, ja i Riba. Zajebavamo se igre. Zajebavamo se, ide u kurac, brate. Mislim, Minja igra ležeći. Dobro, gledaj Minja, čuješ, igramo svaka mapa drugi čemp ili igraš sa Međedom? Hoćete da napravimo ovo smešnim, brate, da napišem negdje i da uradi random timove i to je to. Da, to bi bilo najbolje za ovo. Evo, pri kraju smo, pa pri kraju smo, Šorti i Riba, ajde. Može. Ajde. Ok, ja, Marko i ko smo rekli, Veske, Sima i Dunja. I ko još, brate? Snake i Dalibor Pera. Dalibor još neko, da. Snake i Pera, Dalibor imamo malo. Dalibora, Smega, Dalibor Malog, Stereo. Ali neće da igra, bre. Neće, onda Stereo, DS. Onda Stereo i Dalibor, eto. Da. I to je to. Aj, zapisuj. Ko to? Shorty, praviš breket. Evo, pisat ću ovdje u partiju, brate, ili gde već. Nema šta da pravim breket, brate, već ono... Tetra, da evo jedna ekipa. Se baš morao što Tetra ne igra, em sutra što ide. Zanzibar. Jamie, stani, Mike, Jamie igra. Jel Sima i Dunja? Da. Sima i Dunja, Veske i Marko. Marko. E, dalje,
ko ste rekli još? Dalibor i Stereo. Nestor, ti riba. Napisao sam. Ja i Foki. Napisao sam Sima i Dunja, Veski i Marko, to je pet ekipa, znači ima nas 10. Još ako bude Dalibora, Stereo i Dalibor. Napisao sam. Da. I stavljaju na čekaj Mike. Mike i Lamar su ostalo. E, li igra Lamar? Oba dvojica su rekli da hoće, rekli su da hoće igrati, oba dvojica. Smegi isto rekao da hoće. Da. Samo ako ima s kim. A stavi se. Smeg da Tetra hoće, može igrati sa Smegom. Ne, hvala. A jeba to hoće Pera i se, mislim, ne znam, Peru. A kako ću Smegom da komuniciram? Tako, kako ću. Pacaj glavu ću te osjeti. Znači, ostaju nam sada Viška još, Smeg, Mike i ko još? Lamar. I Lamar. Lamar je rekao da će probati da stigne, ali znači ne može će onda kasnije. Aj stavimo Smega i ovoga i Mike stavimo. Može. Da. E sad, ko će prvi da igra? Pora. Nema veze, napravi onaj brekit. Hoćeš... Brate, znaš kako je lako, sad uđem tamo da napravim, pa 300 kuraca nekih terame da pravim, znaš. To je ono... Pa ništa, ako si napisao, pa ćemo tako. Igramo, ajde, Shorty, Riba, Fok i Šilja prvo, ajde. Ajde se razbojimo, pa igramo više partije u isto vrijeme da ne čekamo jedni drugi, razumeš, ovdje ima 7 sati još trajeva. Može. Ali jedino ako hoće nekada uključi, brate, još ima neki stream. Ajde, ja imam upaljen stream. Eto, onda, na primjer, prati drugi par, ovaj Sima i Dunja i Veski Maš, recimo. Ajde, može. Da ispadnemo prvu partiju. Neći. Tako da... Ajde, izlazim iz partije. Shorty, Riba, Fok i Šilja. Simo, ti zovi. Shorty, Riba, Fok i Šilja. Magma i. Magma Bulls. Okej. I mi možemo igrati, mogu ići odmah van komod. E, igram na lapu, zvuk, jedva čujem, igrat ću sa skelom, već sam dovoljno handicapiran, čak igram... Hoćemo igrati mi proti Sime odmah prvu veske. Da, što rekli. Kako igramo? Imamo neki ovaj... Best of 3. Jel imamo neki bracket nešto? Nema bracket. Nema bracket. Da je komplikovan. Koliko mapa igramo? A gdje ćete igrati best of 3, pa to nećete nikad završiti. Nećemo nikad završiti. Hoćemo best of 3, ajde. Ajde napravit ću ja bracket, sačekaj sekundu samo. Ajde napravi smara me, brate, po onom tournamentu trebaš... Da sam upiši imena nekim generiče. I Šivni, link... Peske na... Pošalju Lamaru i Smegu, vidim. Nemoj da otvorim, ovdje na OBS-u, znaš. Sad ću ja Veske tu ovo poslati. Češ. A? Minja, nemoj da počinjete još. Ne. Čekaj Veske da napravim. Koliko nas ima, Timo? Evo, poslao sam ti na privatni ovaj, na... To jest, ne znam se da ima 5 Veske, zato što... Čekaj, samo... I ovo je 5 inica. I onda su tu još se ubacili... Čekaj, Shorty, Foki. Da, ih ima još 7 na popisu. Da, ima 7. 7. Imaš sve na... Poslam ti sve na Viber ovoga. Baš. Samo baci oko i... Da mi se Snake ovo zajebava da igra s Perom. A gdje si mi to poslao? Samo si mi jednu poslao. Na Viber. Samo jednu. E, pa to je to, da, tako je. I imaš još sličicu. Samo vidim za refresh. Aha. A kako se dogovaramo za mape ovako? Jednu, jedni, drugu, drugi. I treću... Da, ok. I treća Avoken. Ne, treću publika. I treća Avoken. A Tetra, koga ćeš ti da
spectators? Hoćeš kod nas da streamaš, pošto tamo streamuješ shorty? Koje partije se igraju sad? Čekaj da Veske napravi. Sad će napraviti. Break. Sad ćemo da imamo. Aj, pa kad kažete ko igra, pa ću uleti kod nekoga i to je to. Pazi, ako dođe Lamar, možemo da zovemo ovu Hug Bunny, nek igra sa njim, brate. A volao bi ti ideja igra ona sa, je li tako? Ne, znaš šta, ona... Sima da me proda, kao, idi ti Dunja ipak s Vesketom, kao... Ne, ne, nju sa Fokim. Ja. Fok ima ženu, je. Stvarno ne znam šta bi rekao. Pa nema veze, živi daleko. Ode Fok i Rumunjsku, ne brini se. Živi daleko, brate. A Šilja nek igra onda sa Lamarom, ja ti imam ekipu. A što Šiljin uvališ tu Hug Bunny, ne razumijem, on je single ovde. Da, brate. Pa odvalili bi nas njegove. Ti friend, jebote. Još Rumunjska Evropska unija isto. Da, neću igram sa Simom u timu, menjaj. E, ne moraš. Ok, Dalibor, Stera, Pera, Snake, Veske, Marko, Fokke, Šilja, Šorti, Riba, Sima, Dunja, Smeg, Mike, ok. Dunja. Da, da. Ili Sinja, bolje Sinja. Evo tu i Forti, možemo Fortija da zovemo ako nam zafali jedan. Juče sam vrišto, brate, gledao sam. Stavio je crosshair na pola ekrana, brate. Da. Igra Railom, Killom, igra je 6 sati. Da. I, igra samo Railom i samo Abilityim. Mi gledam i, do, i dobiva ekipu 1600 ELO. Strašno. I umire od smeha, brate. Da, da, da. Samo je dupe izgorelo 6 sati, a juče sedeo, brate. Evo ga, dolazi, duje, zaspao je. Ja. Evo, djetra, odširat onda. Nope. Ej, jebika. A neće da igraš. Voli. Odmah da izgubite na brzak. Zato što Migrica radi tako da uzmeš novčić i baciš i kako padne, tako i radi. Evo sad ti radila odlično, imao si najviše fragova, baš si, ona, odvalija. Kako te Mare loži samo da bi igrao. Pa to ti si ima prvo, ti to prvi radiš, Sima, tako da... Ne. A nije, nisam uopće ložio, ne kažem, baš je sad igrao dobro. Dobro, jučer ono... Loži. Šilja koji ovo kurac jemate tu na četu. Neki Johnny došao. Neki Johnny... Pa, pazi čet, brate. Ovo, prešao, šta radi to? To nije pre bilo. Sorry, prešao. A kod mene ovaj, ove, pa ja u OBS-u chat, ovaj plugin, to jest widget od Twitcha, stano nešto, welcome to chat room i do sad je restartovo 15 minuta, brate, to piše. Vidim da ti nešto bljeska ekran na streamu. Zato što je sad nešto jelit. Bacilo. E, da, da vidite kameru, bre. Imam dobru kameru. Ček. Može tako, a? Ko je ovo fora? Raaa, pa, brate, fora. Moj ti. Da ja. Samo postoji šansa da mi, da mi ono, da to pojede na neki način resurs. Koliko puta konto, pojede. Ne znam zašto kad bacim kameru. Ne znam zašto kad bacim kameru. Prsne sve, bre. Ja sam izvalio meni za bode komp ovaj popustni stream, mislim. Trebaš? Pa mislim da je to. Zato nikad više nećeš. Samo sekundu da namestim ovo ovaj... Puštao sam, nego mi za bode komp posle neko vremena. E, kako se... A. Kaži ves, šta? Jel, naš... na, jel na tornamentu gledaš, šta? Da, gledam kako da... Promenim placement. Ne, da moraš ono ručno kao tamo. Ručno. Ne da mi. Ne da ti? Pa onda nekoliko puta, brate, namesti, ono, refreshuj fazon da... Mislim da kad se to radi, da onda shuffle timove. Ili je to na onom prethodnom sajtu. Pravi više. Šta neće li shuffle? Da. Samo sekundu, namestite. Pazi, pazi ovo kako strava, brate. Kao češan se po šlemu, brate. To je sranje.
Čekaj, imaš ove, samo Doom ili imaš još... Zašto Foki sad ovog izašao van? Zašto ne čirat? E, pa Foki sad... Čekaj, ne, Foki... Foki sad, brate, ćuti, instalira čitove, uključuje mi VPN, brate, njegov koji je bio da sad će... Sad viš kad budem, odjednom ovdje mi piše, brate, connect. Pozdrav, Stereo. Nije dobro, već. O, da je... Gdje si spavalec? Čuj ga. To da bi mogao do 12 da izdržiš, jel, pa si drevno. A, slušaj, nikad ne znaš sa ovim turnirima. Da. Pazi, Marko je bacio crva, brate. Realno. Crvić je bacio ovaj put. Ako, ja, ako me razumete, brate, ako me razumete. Znao sam da će Šilja prvi se javi, brate. Ne prekidam. Mislim da sam i ja rekla Marku, Marko ćemo večeras 2 na 2. Da. Šta je s onim što je bilo prije tjedan dana, tako nešto? Odloženo. Šta opiša Mara? Sad ćemo, ćemo po mapama da mijenjamo čempove ili ćemo da igramo ovaj... Ne moraš, možda igraš što god hoćeš. Ne, samo da nisu ono dva isto čempo u ekipu i to je to. Dobro. Nećemo ništa mijenjamo. Ne znam, brate, zaglupeo sam se totalno, igram rangera. Stereo, tu, jesi tu stereo? Jesam, tu sam. S nekom. Ja njih ne bih bolje. Kako... Evo, stavit ću ovdje u grupu. U Recorded Games. Evo da otvorim pa nek ide, brate. E nešto, ti je stream crn. Ma da, ali ne, peraj sneg, ko zna da kada će doći, čekaj da zovem sneg. Proverite, ako ne, ja ću da promenim onda, nije problem. O, mene si dao prednost, hvala. Pa dobro, onda u fazonu mi gledamo, brate, ove ostale, to mi se isto sviđa. Ali, ako može, napomena, to je pera, da ovo je stavimo random, pera, pera sneg u round 2, jer će oni kasnije doći, može stavimo. Ma da, brate. Ajde mi krenemo, pa... Čekaj, zovem Snake-a. Pitaj, proveri sa njim, pa ću ja da promenim setting, nije problem. Stereo, ej, vidi, vidi sa Daliborom, a čekaj, ti nisi u ovom... E, Smeg je tu. On igra Rocket League. Čekaj da vidim da li ovdje ne... Ako hoćeš, ja volim njih da skinem, razumeš, pa... Aj skine, brate, Pero i Snake. Ajde. Je li Mike tu? Sad ću vidjeti Mike. Ej, nini Mike. Evo, na streamu, ono... Smeg je tu. Nije. Samo znači Mike još fali. Mike. Simbun. Tak Mike. Evo, update-o sam ovo. Okay. Trebalo bi da update sekundu. Nije još. Još. Post. Mi smo in game i imamo bracket, gdje si? A, dobro, gdje si je? Neće još, čekaj ponovno promeniti. Još je Smeg za 10 minuta da ga zovemo. Neće da promeni. Pa nešto neće. Ako mene je promenilo ovdje na ovome govno, neće da promeni. Ne? E, pa jesi ga uradio publish tamo, moš mu publish. Jesi? Gdje je publish? Ima publish, sad gdje je, brate, tačno. Promenio je, promenio je. Znači, shorty... Čekajte, evo ga Lamar! Evo, shorty, evo ga, da. Evo, Lamar je došao. Lamar, super. Ja sam rekao da će biti 8 ekipa, znači... Koga da dodam, Lamar i ko još? Ajde, Tetra igra, evo te, koji ti djavo, evo te, prdamo se. Tetra. Sedam ste mi rekli, ja sam sedam stavio. Ali mi se bavio. Aj, ako vam fali ću igrat, ali... Bravo, bre! Tako je, bre! Bre, tetra! Idemo.
Tetra i Lamar, lageri. Tetra i Lamar i krećemo, ajde. To ima toliko da lako je da osvojite turnir. Vlak, vlak. Ja mislim Lamar da ima ono tipa 50-60 pinga da bi on jebao. On čovjek ko ono, kao neki... Jebač prosto rečeno. Mora unapred, brate, da gleda kremer. Znači, hoćete vidimo, ajde, ovo kako sam stavio, foki, šilja, šorti, riba. Čekaj. Čekaj ponovo, sad je mora da ubaci Lamara, brate. Ko napravim novi, da? Pa samo nek bude u semi 2, brate, Lamar i nek igraju. Ne možeš tako šiljo, brate. Ne možeš tako. Znači, 2 minute samo da provjeri da mu sve radi kako treba. Sad kad bude ubacio njih, ne znam da li će opet morati da randomuje pa da vidimo šta će bude. Daj pingaj Dalibora da odmah, mislim da je stereo je tu pa možemo već odmah. Ne, samo imam ko će prvi da igra, nećemo da ga diramo ako neće prvi igrati. Čekaj. Da, brate, ali da igramo parao, ne možeš gledamo, brate, 300 parao, ono, ja ću da odem prvi. Pa nemoj da igramo, doći 3 meča da igramo isto vreme. Zašto? To da ne. Porke no? Na svakom, brate, svakom paru može... Pa nek Veske Marko pinguju Dalibor stereo, brate, napravite grupu i tipajte. Neko stream. Ajde. Pa ja, samo treba da abrite. Da, čekaj, sad nemoj još, brate, stan dok ne, ako će nešto promeni ovo. Veske možda streamo, ja mogu pustiti stream, da treba. Ja u 10 moram u krevet. Evo, napravio je novi. To, jel ti to rekao, ovaj, muži? Da. Sad je kako treba. Baš si funny. Da doki kad se vrati pijan iz kafane. Jo. Devastira. Znači, Pera, Snake, Tetra, Amar. Dobro. Stima, Dunja, Smegma, Veske, Marko, Stereo, Dalibor. Dobro, onda nema Pere i Snake-a, ja ću streamati Simu, Dunju i Smega, Majka. Dobre. A nema ni Majka. Ne. Smeg je tu, ali Majka nije. Pa streamam mene, pa mogo si kad si... Ja streamam. Ja može, ajde. Grupu, tamo da je Majka. Foki, koji ćemo prvo mapu, ajde. Ma, biraš šta hoće. Birajte. A, ja ću sam ti god oći. Ajde, ljudi, zovite koga vam idemo to protiv... Simo, ajmo na drugi kanal. Dalibor. Riba, ajmo kanal neki. Zovite Tetro samo u naš kanal. E, Šilja? Idemo u Kiki Bulju, ajde. E, tu. Prvi slobodni. Prošli put kad smo igrali ovako, ta improvizirani 2 na 2 turnir smo popunili apsolutno sve kanale, ono. To bi ono, ostaje. Da. Mislim, može se napravi još krpa kanala, ovo. A nema, sasvim dobro. Sada ćemo ovako? Pa, ako biš ti igrao, mislim, meni na ovoj mapi paše. Hoćeš ti BJ-a? Paše BJ. Ne, na ovoj mapi mi paše, ako ćemo igrati Deep Embrace, mi paše ovaj Death Knight. Ajde. Ili biš ga ti rađe. Ja Vajzor. Vajzor, dobro. Mislim, možeš igrati s Engine, ako si sad naviko na njega. A da, ali malo bi da... Aha, dobro. Mislim da, razmislim, malo, tu ti je Strogisov dobar, šta ja znam. Dobar je Doom, dobar je Kill, a ja nešto ne igram. Stavit ću. Da. Mislim, gledaj, Ranger je dosta dobar na ovoj mapi. Ranger je dobar na svim mapi. Da. All around. Ba da, da idemo sigurno. I dobar ti je, imaš Rocket Jump, možeš izbjegnut ovaj Bull Rush. Da, može. Iako biće, pazi, Fokio je ovo dosta jaka mapa, igra Fix, gotovo s njom. Da, zato sam ja i teo, Vajzor. Bastards, why are you torturing me like this? Pazi, evo i gore. Želi me? Pazi, tu su kod portala dole. E, otišao mi u... Ovo je. Kaj dole je, pao je. Ili me to i kod Mege? Ne, riješi se. Idem na crveni.
Crveni na 4. Da, oni se ne odvajaju. Pagnav. Evo, opet mi je jako loš ping. Stupid portals taking. Bravo, bravo. Damn stupid monsters. Ajde, me na mega uvjeti na hero. Uzeo. Incoming quad. Incoming perfect. Bravo, jeba ti ja fragi. Pa zajebo se, čuo sam ga na jump padu i tamo nije izašao iz ghost walka. O, vidi, ja imam i rail. Quad spawned. Protection spawned. Enemy has the quad. Lead lost. Enemy has the protection. Ed folk je jako slab sa quadom. Jalo uzet. Ok, ide prema lightningu. Au, jebote, ne mogu napravim frag, kurčevi, brate. Idi u kurac. Gdje šao gosu? Come get some. Too much going on in my head. Can't focus. You better be ready to put up or shut up. Nah. Ah, shit. Svaki put ima taj gost. Bravo. Sad sam trebao da uzmem ja Vajza. Jao, jebote. Da, slab je bio. Neće, da ovo Foki u prosjeku kad ide u gost Foki ide ono agresivno napadne na obranu. Jebalina. Idem na protection. Protection spawned. Your team has the protection. Pazi, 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 prolazi kroz portal. Dobro, ubio me. A daj više, idi u kurac, brate, jebot. Tilja i Foki. I need a gun. Haha. Kako je dugo treba taj gros? Koliko helta više u pičku mate? This operation is falling apart. Aj, vi lido. Ujebe. Ta igra na laptopu nije baš jaka. Da. Teko majmun. Foki ti je jako slab, ako si blizu. Ajme, men je. Te mi nje odvalje ono žesto. Foki me omašio. Te me omašio. Flip gates are closed. Gotta find another way. A napušiš mi se kurca više s tim. Vidi ga. Nije me omašio. Nije ni s raketom, samo mu direkt sjede. Petri fraga. Ime meni je ko da proti Rafe igram u pičku materina. Incoming protection. Revenge. Showstopper. Time. Quad spawned. Enemy has
has the quad. Nema protectiona. Olazi ti ovaj pas. U, dobio je sotku. Kao? Ne može mnogo. Ja ne mogu se sastaviti. Gde su pičku materinu? A ubio sam Pokea. Evo me. Heavy je, 13. Gdje je ovaj fuck je otiš? Kak, kod sam. Au, al te sere sa relom, brate, ima 100% rela na meni, gleda ovo. Da. Ustrašen. Na, opet rejla. Kako li? To, otišao u rupu. Sorry? Ne, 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 next, next. Sad sam ti ostavio. Bolje, ne, bolje da si, ja sam imao dosta. Idem, na... Pa da li ćeš me sa svakim relom da pogađaš? Jebote. Idem ja na protection. Ah, ovaj se opet izbacio s mapu. Aj, ovaj, ovaj mi je uzao. Jebi ga. U, jebe, bam, jao. Koji sam ja kurac uzimo ovo, brat. Koji sam ja kurac uzimo ovaj, brate, kvad? Video. A jebi ga, teško je 2 na 2, malo to iskoristi. A nije teško, ja poisključujem sve. Vizi ovog pacova dosadnog, brate. Ne, nije omašio rail. Idi u pičku, mačku. Dobro, dobro. Ja naviko da ovako gađa. Šta je, uopće nije mapa za rail, što je najgore, ono... Ma jeste, ima troškova, brate, dosta. Ja mu sreće. Šta se ovo dešava, brad? A možda ti je Foki isključio VPN? A nije mi isključio VPN. Jebu ko majmuna. Dobro, igramo drugu. Doma, meni ova mapa nije baš sad nekada. Ne, meni ova leži, nego igram loše. Jako loše. Ne mogu, ne mogu pogoditi mi. A jebe. Ne mogu ni da se krećem. Jebeno! Ajme, koliko ga ima, e. Bojica. No, dva gantleta i žive. E, uzmi, uzmi ne, kvadri. Brat, uzimaj. Dobro, uzao sam. A, shit, jebo me. To je zbog glupog pinga, kojiš, meni je sve malo kasno. Zato u ovakvim nekim situacijama gdje je nam blizu. Kojiš, ja ga ubijem i kvad mi se pojavi, ono... Pokupio sam malo pred noga, pred nosa. Ne, ne, sve pre. Gdje je ovaj? Sada, leti po mapu. And a man when he's down, that's pretty low. Ajme, znači... Aje, bote, idi u kurac i ti red, gledaj ga što pogađa. A pazi, sad sam kupio protection, ali nije mi registriralo zbog pinga i onda nubio s reglom. A dobro. Jebi ga.
Prašen. Da. Me. Ma oboje da je. Ja isto baš nešto specijalno odigrao. Ma da, gledaj, oni su tim koji definitivno ima šanse biti prvi ili drugi. Lepo si namest, lepo si namestio. Kao ja sam loš, kakva fora, bre. Zato ne mogu igrati. Problem je što smo svi dosta jaki, to je problem. Prdne. Bitajte mapu, koju će mapu? Šta ti si? Ali gledaj, meni leži Molten, na primjer, iako to je Minjisto. Minjisto, dobra mapa. Meni leži. Samo ako budem igrao ovako, ko malo prije. Da, na Moltenu ti je Vajzer dosta dobar. Tu bi ja movirat Sorlaga. Sad sam trebao da uzmem Vajzera malo prekad. Da. Ali dobro, tu ti je sve dobar. Da će tako. Še ga Lenu ovaj uz? A jebot. To je kad ja ne znam igrat utility tempove, kojiš ne znam igrat Galenu, Nix, ovog, Vajzora, Aizena, to kojiš, to ti ja ništa ne znam igrat. Da. Tako da moram igrat ove napadačke tempove i agresivno, nemam i druge. Jel ti kad sizneš Vajzora, jel vidiš gdje su totemi? 3, 2, 1, fight. Šta sam sad pogodio? Sad ću mi je pokija kad ne može nestati. Evo ih obojica kod... kod raketa na... Idem na heavy. Heavy na 36, ako hoćemo. E, mega ti je on. Ovaj otišao od nje, ja sam daleko. A, baš dobro skriva ove toteme jebote. Evo, dobro, tu sam ja. Quad spawned. Your team has the quad. Idem iza. Te mega. Mega 17. Tu pica. Kad je za dva? Da, da. Skinu me uzdje. Mega sljedeće na 400. Ja jebem ti ping. Jev je na 11. Znači blizu, moram ćemo ti li.
Pazi su ti ovaj blizu. Ega se neće opet. Sad je. Zatim pogađa. Mega, ja mega 41. Dobro. Dobro. Ko je pokupio? Ja sam. Pete. A, ajmo. Tu sam, tu sam. A, jebem, sjepo me ovaj. Na dnu su ste. Pogodi ga, jebem mu! Sisu mu jebem, bre! Mega je sljedeća na pola. Pa hoćeš da crkneš više u pičku, mate. Brate mili. Sad je mega. Nala su dvojica bili. Pokupili su sad i heavy i megu. Uuu, ali je pobro, stotku. Beži, beži. Onda je tu morao doći. Njega sljedeća je na 50, na 22. Jebote, kurat. Jebija. Ne znam što sviš na Megu. Hoću, 23, 25. Bravo, mazi. Oho, Mik. Sad će još malo ovdje. Megu sam uzal, na 25. Javija nema. Ne. Da te pratim. Tako te gledaj. To je pet. E, Megu sam uzal. E, ne mogu nikog naći. Pičku materiju. Obojice iznad raketa, bre. A, jebi ga. Dobro, ne vez, bar oni nisu imali. Jebote, kurac, brad. Sljedeći raz budi za mnoj. Ajmo na heavy, ovdje na heavy. Ajde. Ne stigne pokit. Ne, a sad je mega. Ovdje ti jaš tu na megu. To. Uzeo. A puši kurac više, jebote. Jebali ga heavy, ne znam da igra ništa drugo sem heavy. Idemo, kurac. To. Pao je na kiselinu. Obojica su... Obojica idu od rela. Vidim, vidim. Moja mega, evo me dole. Na, evo me. Jebote, bog više. Krkni skill gornetom u pičku, mate, ubigaj. Dobro, dobro, prstaj. Pazi mega. Idem. Failovan. Slabi, slabi. To, ubio sam ga. Ne, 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 fuck mi je došao. Ah, shit. Nisam ga ne vidio. Joj, imao sam taj protection. Ubio sam po heavy, nema heavy-a.
Jo. Kako mi uvijek spao na kraj protection, a ne vjerojatno. Opa! Lov je šilja. Evo me. Jel ima Mege? Mega bi trebala da je. Nisam je vidio. Mega je na 35 sreća. Riješio sam šilja. Do not die! Jebija neko. Ostani na Meg, idem na Heavy. Može, tu sam. Ne, ubio me. Ali ne vidim još Megu. Uzo je Heavy negdje. E, uzao sam je 37 Mega. Gdje su tiče? Na shotgunu sam, ubio sam ovog, ali me ganja ovaj za leđa. Bravo. Ali sam full sa, imam je dva. Da što su malo hila od rejla. Na 25 je Heavy. Okej, za 7 sekundi je Mega. Uzdeo. Dolazi ovaj. Tailovan. Skinu me, fokusujemo. Tailovan dole low. Ajmo na... Evo. I uspeo. Je, ubio. Došao mi je minion. Pokušavam na quad. Samo da ubijem minion, evo ubio. Glupi nail! Bravo. E, sad ih jebi. Kod bazuke. Nadnuti ovaj kod kvada. Bravo. I ovo jebote skak. You have to choose situation when to be aggressive. Minja je kod Mega. Ok, rješavam. Ne. Low je Foki. Te minja ti isto low na tribaltu. Jel Mega blizu? Megu je, mislim da ju je uzao. A ne sigurno. Eto nije moji problema. Foki me ubije. Svaki put me dokreće. Pa da li se toliko loše kreće, jebem u krvu pičku. Kako me nervira se ovdje. Imamo ih, hajde. Foki je full slab. E, još nađemo Foki i gotovi smo. Dobro, to je to. Polishing item. Samo da znaš, tamo gdje je mala mapa, tamo će karaju. Šta ima treća mapa, Vok? Pa ili publika bira, mislim ne znam kako je, da je to se samo sprdali za Woken, da je treća mapa automatski ili... Pa ne znam, to je rekao sam. I meni je taj Woken već malo ono, mi se popeo, ali imam ono svaki put. Da je meni renač oružje papu. Pa ne mogu oni birat, mislim, svako bira jednu, a treću bi trebala birat publika po mene. Koje nema sad, ali dobro. Čekaj, ajmo na kanal. Ajde. A ne, a svi su 2-2 podijeljeni. Hoćete Avokena? Da, još ima jebote.
Neka, čakaj, nekira, nekira. Nek bira, nek bira publika. Pa koja publika kad, brate, jedino na tvom... Na streamu hoće li neko da ti napiše? Pa ne znam, evo, evo, na, evo na streamu ne kažu. Nemo, VIP smo igrali. Tu su Šon, samo da nije Blood Run, evo, drugo mi je... Kažite, ljudi. Samo da nije Blood Run, jer evo, mi se srema. Može. Ajde, ljudi. Brate, rasturili ste nas ono prošlo. Kako ste vi nas prvo rasturili, nisam mogao se sastaviti. Jako loše radi mapa. Jako loše radi mapa, pa jebali ste, ja nisam mogao ništa pogoditi. Da uzemo, brate, ono, nemoj insomnija, ajde vi se sprdaju, uzemo nešto, brate, Vokin svima odgovara, ili nešto, šta ćete, ajde. Hoćete Blood Run? Ne, samo ne Blood Run, ako baš nekako možemo. Dobre, da ne igramo Blood Run. A Voken, brate, svi vole, ja ne znam ko ne, ne vole Voken. A dobro, ajde, Voken. Ajde, ajde, punimo želje. Ma nije meni želja, brate, nego ajde, šta? Hoćeš li, čekaj ovako, Veil nećete sigurno. Ajde, pusti je Voken da završi. Srećam, ajde. Ajde. Čekaj, čekaj, samo dalje, čekaj, čekaj, ček, stavim da im dalje tu ovo, a jeste, tu je Foki. Dobre. Ajde, čao. Da evo, ajde, ajde, ovo, ajde. Izlaz, izlaz. Sad moramo da odigramo dobro na Pavera. Da. Keltovi ovo ono, i tamo treba i to, ali Pavera ko uzme, sve više Pavera. Mm. Pazi, ako se kriju, uvek će da se kriju dole, ako se pad. Dole u onom stavu. Da, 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 to je tipično, da. Znači, evo je opet uzao skeva. Da. Ne znam da li da uzem Death Knight-a, možda. Sad ti odgovara, okay. Znači, ali nešto što pravi damage. Da. Sad ti odgovara. Evo. Ajde, uzimaj. Gled, desam. Baci je svemu. Jebote bog, brat. Gdje su, gdje su? Ubio me kod rijeva. Pap ti je na Megi. Ubio ga. Bravo. Jedan me bilo, ostalo. Moram na Megu, pazi. Jel' ovo moguće, brate, znači? Ubio me na Megi. Ah, shit. Ja man, došao neko gore šeza. Da ne ih vjeruj. Evo minja. Sad glupo da igra. Idem na Megu. Mega na... A, 34. Bez te noge, usrava zguzica. Bravo, bravo, bravo. Aj, imaš. Tu sam, blizu sam. Dobro, me spavno. Jebote, ubi me, brate! Neee! A imao sam ability sve. Pacio me vanš. Ubio me dole u sekretu. I je spavno me kraj njega. Tu je Mega. A, uzom, prednos.
Ajde. Evo, pobili smo jedan drugo, dobro. Devi je na 50. Vidim, oh fuck, najjebote. Dobir, evo. I fuck je dobir, evo. A, jesu me sjebali. Eći. Okej, minja je blizu. Kako mi uvek surdugne u glavu tu raketu? Tr se stižem. Vidio, a jebem ti ping, vi imam 150 ping. Aj. Pogodio sam ga s railom, ono već bio mrtav. Minja je tu, minja je tu. Da. Jebi ga. Jebote, kurac! Pokupili Megu na... Evo, snubi. Zašto ja idem tamo? Prkni više, idio. Vidi ovo. Bok je slab, najbolje. Niko da ga... Evo, ubio sam ga. Na grozatej. Ich hab eigentlich. Ich fuck dir forever. Die sind gleich Sternenstaub. Ja, wesch mich selber. Počnemo ovako. Joho, kako me loše spavna je. Ajme mene. Ajde. Kupim mali. Ne mogu da verujem jebeno. Šta prolazi? Leo. Incoming quad. Scanne nach Ziel. Uff. Uzu sam heavy na 30. Pa pokupit ću opet. Opa! Uspeo! Ajme sad zajedno. Da. Mega. O je! Uzao sam i heavy megu. Bravo, pazi sad, pazi sad. Uspeo? Bravo. A, obavest mi ih ubio. Sad samo da mi se spavnuje na ide. Evo, našao ih oboje. Okej, nemam više baš oružja. Znači mora da mu se priđe, brate, ono, u minus od njega, brate. Uspio su. Da. Low su bojica. A ja sam isto low, ne smijem baš riskirat puno. I nemam oružja pametnog. Okej, ubio sam Fokija. Pa kako ta raketa pogodi, brat? Dobar, riješio sam ga. A da, uključi ulti i ode u pizdu materinu, brat. Ode u pizdu materinu, pobije nas i pobegne. Pa gde on mene pogodio?
njega. Ne može. Uzmi. I poenta, ne smiješ da skačeš oko njega, bro. Da. U, šta sam sad napravio? Bravo. Ok, na Megi. Nicht gerade aus der Gegend. Oh. Ach nee, mehr pogodil. Ja. Vielleicht beim Ding. Ubi ga, lov je. Je. Ah, ima ga, ima ga. Ima, bilo ga, tri rakete dobio. Pa da se healuje, ja sam pojma. Jebote, kako mogu ovo, brate, da... Još je dobio point blank sad, na... Pa da se nakiluje. Jo, kako me loše spawna, pa to nije mogu. Mega je na 3. Okej. Okay. Napali me obojica kod rela. Daš nisam pobegao. A daj. Ne sjeda mi ništa kuš je. A da, kad ima milion, brate, kjelto. Znači, ubili bi ono milion, brate, da ne igra se kjelto. Ma ne samo tu da je meni ping 20. Pa jel moguće ovako da me ubije, brate mili. Okej, nije baš prejak. Ne mogu da verujem, brate, kako nas izmrče ko majmune. Okej, ali pokiti nije baš prejak. Kod mega negdje. Ne. Kako, brate? Jaš. Kako, brate? Mrtvo govno. Slab je Foki na LG, ako si blizu. Prst. Leon health. Bob. E da, da. Stignemo još ako malo stisnemo. Dole je neko. Dole su obojica. Nemoj da, nemoj da si laziš. Ne, ne. Pazi ovog pedera, brat. Pjedi. Ima još jedan frag. Ima je. Gotovo je. Ah, shit. Ah, ne, teško je s ovim pingom. Rakete nisam mogu koristiti, a to mi je najjače oružje praktički, tako da... Znači, jednom kad budeš povezao, brate, tri partije da ne odigraš sa skelom i da ne budeš pička, brate. Znači, onda ćeš da znaš da igraš Quake, brate. Znači, onda ćeš da znaš da igraš Quake, brate. Znaš kako igraš? Igraš tako, brate, to uključiš ulti, pogaziš sve, napraviš prvo, brate, defanzivno, pobegneš, drugo napraviš damage dok bežiš, treće, brate, dve rakete te roknemo i ti od ozgo ispališ raketu i pobiješ. Jebote skill, brate, a duvaj kurac. Četiri suicida sam imao sa buljom, ne mogu smotam,
Zato što da vidiš na čemu igra. Ma daj beži. Ja ne znam koje gaženje, brate. Izvuci, brate, jednom ta muda, brate, izgaće i uzmi nekog čempa, drugog nuči da igraš, brate. Znači, trebali smo da banujemo, brate. Trebali smo da banujemo sad, da se sve partije igraju kontra, brate. Šampioni, pa ko pobedi, pobedi. Dobre, jedno šta sereš, jel ti se štucalo, bog tebu, koliko si me nasekirao. Ma daj beži. Znaš kako si me nasekirao. Gle, da meni ping nije 150, mi znam, je bilo malo drugačije. Evo te scale, brate. Koji si ono? Čovječ je hendikepiran sam, znaš ti u kojoj poziciji ja igram. Ma, brate, sad ti tu treba pozicija, treba ti F dugme, brate, na laptopu. A jedeš govno. E, ko je igrao? Koje partije sad igra? Ne znam ko sad igra, dalje su otišli. Ok, pa jedeš. Jebi ga. Rakete mi baš nisu sjedale, to ti je srž problema. Šorti, odigrao si vrhunski. Da sam odigrao, moj kurac. Brate, nasekirao si me, znaš kako si me pojeo, bog te. Nisam nigde postavljao ništa, nisam ništa radio. Znači, kad sam ga dva puta, brate, kad ga dva puta rokam raketama, brate, na blizinu, znači, bilo je na par mjesta, dva puta više si, brate, popio damage-a i ostao si živ. Znači, to mi stigne pritisak, sine, hoću da popičkam. Ja vam letio na mi rage na stream. Znači, jebeš mi materi igrici. Stereo i Pimp su izašli van ovoga, ono, kak idemo na eliminaciju, ne igraju više, otišli su jedan drugi. A, mi smo isto, aha. Neće više igrati, rekli su da idu. Smeg je rekao da pita gdje je Mike, hoće igrati. Ja sam napravio samo single elimination, nisam napravio double. Ma da. Ne bi igrali cijelu noć. Da ne bi nastavljali sljedećeg vikenda, razumiješ, ko što imamo. Da. Ne, Čorti, ova druga partija, znači Veske je kona kad smo igrali protiv ovoga, kak se zove, protiv tebe Čilaksa, znači Veske je sve sam odradio. Pa da, to je svaki put. Znači doslovce pokoljevat. Jebeni skijel, govno, mrtvo usrano. Da ste izgubili od Fokija i Šilje. Znači ja mogu, brate, da promenim tri čempa da igram, ti ne možeš. Znači svi smo ovdje menjali, svi smo igrali sa kontra čempovima. Znaš šta je rekao, odigramo prvu i dobro je. Odigramo drugu, izgubim, kažem, morat ćemo scale. Bog te, pa jaki ste. E, bog te, molite se da smo poderali. Znači jebeno, brate. Jebeno se uzme kvad, brate. Može da se... Znači, bilo je, na jednom mesu sam te šotar, imao sam kvad. Kucu sam te šotaro, nisi umro. Sima i Dunja igraju još, ili? Pogledajte tu na grupi šta sam stavio. E, a kad igramo da Pera i Jaje? Sada ste trebali da igrate protiv Snake, Tesla, Snake. Lamar. Ne poznamo glas. Ja sam zvao Šuljka, rekao da dolazimo. On je rekao da nismo zakasnili. Niste zakasnili. Šuljko. Jel vidite kako su mi pingovi dobri? Pa ne, brate, ne znam kako uopšte igraš, ja ne bi igrao, brate. Pa gojim ti, ispucam raketu, ono ko da ju ni nisam ispucao. Samo LG, to je jedno što sam realno mogu koristiti. I možeš odgani, to ti to. Ujebate, koliki ping, šta je ovo? Ti igrao super, brate. Super odigrao Molten, s obzirom da ti je ping 150. Da, a jebi ga. U šta je ovo večeras? EU Central 36, brate. Pa to, tebi je dobar, meni je 150. Pa to ko ima EU Central? Hoće igrat sad možda Tetra, Lamar i Pera, Snake? Ne znam. To bi trebalo da igraju to, ako nisu odigrali prve. Ajde onda, ako ćete ubacite, ako igraju Pera, Snake, Tetra, Lamar, da u... ...demim partiju. Pravil, Tetra. Aj, Zoj. Čekaj. Tetra igra, igraju protiv Sime i Dunje, zašto? Čekaj, kako ćete igraju onda... A oni igraju neke čudne, oni neke odlučuju neke svoje parove, nešto tu rade, ko zna šta. Čekaj, zar ne igraju Veski i Dunje, ja sam tako čuo. Nešto je parove. Htjeli su da igraju Sima i Dunje. Došlo do promjena, ne znam nije zašto, ali dobro. Htjeli su da igraju zajedno. Šta se sljedeći igra? Čekaj, sad igraju u... kod Tetra i protiv Sima i Dunje, ili? Pazi, ovdje po ovom stoji da igraju Smeg i Mike protiv Sime i Dunje. Da, ali je Mike? Mike se nije uopće javio, Mike je rekao da dolazi, a nema ga. A ovo je špijan u kanalu. E, super doći da Pera i Snijeg. Pa čekaj, kako, što igraju onda Tetra i Lamar protiv Sime i Dunje? Nemam pojma, to nikome nije jasno što su igrali njih.
Sad stojimo, brate, zato što oni... A hoće možda da spojiš Smega i Painkillera? Ako igra Painkiller? Pain. Kako se zove čovjek? Pain. Pain zna. Mutan je. Mutan je, da. E, odmutaj se, Pain. E, odmutao sam se. E, bravo. Hoćeš sa Smegom možda igrati? Pa preskočio bi, ovaj, pošto sam slomio tastaturu, ovaj, to je par tastera, tako da... Ovaj... No, šta ste iš ubije, bote, šta ste napravili? Katastrofa, znam, da. Ja sam. Ovaj, tako da bi preskočio zbog toga. Ajde, popravit ću, prebacit ću ovo dvoje, neka budu dole, pa... A onda Pera i neki idu direkt u finale, bro. A ne, igraju... Igraju sledeće igre. Da, igraju protiv Foke i Šilj, da. Eto, to možemo. Šiljo, ako hoćeš to, brate, zovi, brate, zovi mene. Čekaj brate. Samo da se update-uje ovog ovog. Važi, važi. Kako da zovem? Peru i Snake-a. Jeste to ono? Pa, to je Pera, ne znam, to je Snake, ne znam da li je Pera. To je Pera. Plus čekaj smo, samo brate, da... Bojica, brate, e, čao. Pozdrav. Ima neko vrijeme da uzme sad valjda update-uje. Bude valjda nešto pola minuta. Sam ja ono ranije pravio. Istripuješ se da nešto ne radi, on radi. Ne razumijem, šta je sa... Nema Lamara, jel? Lamara igra sa Tetra. On je u drugom kanalu. Nema Majka i... A pa nisu on igrali sa Snakeom i Perom? Nisu došli, valjda. Majka, znači jedinog nema. Znači da uši složiti imao. Poslatam ti invite, prihvati Pera. Hello, man. Pero, promeni kanal na Discordu na Kiki Bulja 2. Danas. Sramot. Teraš dete u Kikijevu bulju. Ne. Teraš dete u kaznu u Kikijevu bulju. A Kiki ne igra kojeg više, zamisli. Reci Peri da prihvati Ingrid. Legenda je ostala. Ja, da vidimo sad da će da zajebao. Sad neću. Ja nešto zvuk, brate, ovam pokušavam ovaj... Noise gate da uključim da mi no, da ne smara. Ona je Chris, Ivana, Chris. Pa da, kaže Ivana da pola ono, se ne čuje kad pričam, nemam pojma. Sad ja, ne znam, ako sam glasno, sad da se smanjim, ne znam kako se čujem. Ne, nisi, dobar si. Okej. Okay. Dobar si, meni je to upaljeno cijelo vrijeme, na sreću mi dobro radi. Ne znam kako mi se. Gdje si u Šaminju? Ode ja dolje. Ode ja dolje. Kaže Smek da čirac bilo kim drugim ako treba. Je, sad kast. Ništa različno protiv Smega nego. Sjebat će opet placement. Moram pravimo opet. Ja vidiš kako je zajebano to Veski. Pa da, ne možete ljudi se dogovore ko će da igra. Dobro došao u moj svijet, brat. E, ali ne što ti reći, ne što ti reći. Ovi krenuli igraju nešto svoje tamo, razumiješ, svoje parove. Da. Ali začuđujući da su ljudi u ovakvom broju odazvali, znaš, obično to traje po tjedan, tri tjedna traje ovaj odaziv. Pa ljudi vole kad je ovako na horu, koji da se ne moraju organizirati, neko je slobodan igra i to je to. Igramo, ne ono kao čekamo se nešto, igraj bre, samo završavajte se, završi pa tu, mislim, imamo druge stvari da radimo. Balkan, brate moj, bravo, Balkan. Baš. A ne bi ništa rekao da Mike nijedan, dva, tri puta rekao da dolazi i gleda na kraju pušnik. Mike najviše, brate, iznaložio. Što sam ja, brate... E, ako znam da ne mogu, zato pitam uvijek kad je točno se igra i da li, ono, znam sigurno da... Pa ja sam pitao da ako je ranije bilo, ne bi igrao, da. Da. Tako da. Ja sam se organizirao, surno sam bio ranije i danas i to je to jebiga. U kako je stanje tamo kod ovih... Shorty? E, kaži, ti što se skinuo slušalice, kaži. Ne, ovi što sad igraju. Da? Kako je stanje? Tamo kod Sime? Ne, ne znam, ne znam. Ne smijem ni dođem na kanal, tamo Donja tuče Sjemo, brate. Ne. Tesna partija, tri razlike. Donju bole leđa, on. Donju bole leđa. E, znači, šteka mi ovaj Spectator View mi šteka. Od i meni, zbog brate. Pinga, i meni. Pa i meni šteka. Sima sni, ovoga, streama nisam ni... Ne, mislim da prijedo. Nikad mi nije štekalo ovako. Ne, sad je proradilo, evo. A vidi, Snake ima ovaj novi LG već. Da. Imam i ja. Bravo.
Ne, neke ja kuke, ja sam ga, a ja sam otvorio. A ne, ja to na Battle Pass, još mi samo pali far levela. Meni, pa ja sam na Battle Pass. Meni je odvratan, brate, ne želim ga. Bukvalno on i onaj već javno. Ali ima najbolju zraku, ravna i tank, tako je najbolji. To su dva najbolji. Mislim, to je i ona rekla, znam, ali... Da. Ne, ozbiljno, onaj Quake 2 i ovaj su dva najbolje, imaju ravan da. Zrak, ne smeta. I sa strane je, mnogo je sa strane oružje. Pa od meni baš zato smeta, nekako, ne znam, navikao sam vas. Duše, oružje može se no staviti na sredinu, ali što... Dobro je na sredini, jel ne vidi se skoro cijela animacija. Da, ne vidi se animacija, ne vidi se ona buđa od ovdje, ono kao changer, šta je, već ne pojmaju. A meni ne smeta, meni odgovara što je sa strane, što ne, uopšte ne vidim drugo. Ne znam, nekako prevedite. Pazi se... Open minja. S railom. Pazi Feru, bro. Ja mislim smo onu prvu partiju što smo igrali imao 75% raila, drugo sam ište... Bravo, pazi Feru! Uooo, brate, Fera highlight! Fera highlight, brate! E, a Sima pušta ovom, pojad kužiš i ništa, izgubio ga. Fera highlight. A treba je Megu uzet. Zamisli kad Snake i Fera dođe do finala, jebat. Pa ja ti govorim, oni imaju... Pazi, ne bi me čudilo, brate, poznavajući Snake-a. Šta on, zašto nije pokupio ovaj light? Pa dobro, pa klijenac. Pa Maj je još, brate. Još i Maj. Neski, kog vidiš ko najveću prijetnju? Simo ili tamo gdje Minja, ekipu? Čekaj, dvim ko su ti moji. Možda Fok i Šilja, ali trebali bi to bez problema dobro. Ja tamo ću igrati, ja se svaki put s Međedom, jer Šilja kuć uzme Međeda, nije dobro. Maja. Pa. Kako crni? A dobro, nije bilo, ova zadnja je bila blizu, mogli smo Minji ih dobit. Bili smo blizu dosta. Da, scale ono samo buđi accuracy na njega. Šta buđi accuracy, brate, roknem ga šotarom sa kvadom, brate, on dođe i ubije me, jebo ti tu igri. E, jučer, znači igramo aj maj. A jedi ga, pora je samo ga nateraš da iskoristi pre kvada ga. Uporno ga, uporno si nabiješ. Pa nije on lud, pošto... brate. Nije on pa nije, ali mora. I mora ili će ti da uzmeš ti 4 fraga. I ako to uradiš, ako nema on samo tu jednu stvar koju radi. O, vidi Peru što radi. Bravo, Pera, brate. Samo gledamo Peru sad, ne menjamo. Napravljamo je kombo sa railom. Pa koliko mali ima godina, jebate, pazi. 12-13, tako nešto. Pa jebate, dobar je. E, brate, geni su... Ja sam sa 12 igrao FPS-ove, ono, ko retardiran. Duh njuke, duh njuke. Sve nas zajedno razvalio u Fortnite. Da, sve nas bukvalno, brate. Bukvalno zajedno bi njega i sebi nas razvalio. Napravio bi dvorac, brate, i popišao bi se od ozgo po nama, brate, razumiješ? Da, ono bi bilo pa zonom bili u podrumu, kako si izlazio da. A najjača fora, Snake i Pero su u kanalu na Discordu, umjesto ono da uživo pričaju. Pa dobro. Da ne slušaju drugi. E, ali jučer, ne znam, vidio sam s Majkom, znači zdrmam Šilju, znači imam quad i pogodim ga, znači railom u leđa, znači skinem u 80, ne znam, 90 rail i nije mrtav jebate, gleda. Ne znam ko me prati ovoga, ko je komentirao, Lamar, kaže jebate ko je kurac ovo je. Lepo igra, Pera. Lepo. Pera igra, lijepo da. Obrijom da je ono tek počeo igra fake, te nije opravo, šlepo igra. Sad steo kažem, ovaj... Znači prvu partiju ne znam ko je gledao, da li je gledao neko. Al me Fok iznabado railom, brate, znači... Ja mislim da nije, ne znam koliko je moj akir, mislim da me nije omašio, brate. Mislim, pa i Minja isto, mene mislim, Minja mislim da tu vodio. Mapu, brate, moram da ono... Da. Koji je rezultat bio? Ništa. 2-1. A blizu bilo. Odvalili nas na ovom... Na... Kako se zove, na Deep Embrace-u, pa smo mi njih na Moltenu, pa su oni... A, to je bilo blizu? Pa ova zadnja je bilo blizu, da. Zapisuje rezultate. Ja ću, šta je bilo? Vesu je tamo. 2-1, mi smo dobili Blood Run, a oni su dobili Exile i ovo. A ne znam po kom principu ste vi igrali s njima, brate, ali, po breketu, ali... A šta kad nije bilo drugih, niko drugi nije mogao igrati. Da. To, mislim, mi možemo igramo još. Onda to mora VSK promeni, ne znam da li promenio. Promenio se. Jesi? Jer kuviš, Majka uopće nema, ne znam gdje je Pimp i gdje je ovo... Pa, Snake me zvao, ali ne, Pimp je igra. Se javim. Tu su igre, ja.
Pimp je igrao ga, samo rekli su, reki su da idu oba dvojica zato što su izgubili, idemo eliminacije. A, Tetra, Mar, Veske, Marke, dobro. Može. Se vjerojatno srušio Linux pa ga mora kompilirat ponovo, tako da... Znaš kako to ide. Ej, izađite Marko, a, ovaj, Lamar, izađite iz partije da zove. Može. Uuu, Barko, gdje si? Pozdrav. Ej. Ajde se prebacimo u druge da ne smetamo njima dok dogovaramo mape. Ajde. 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 A ti u AFK, ajde. Daću ću ovaj general. Ha. Go forth and conquer. Sjebo ga, turret. Sad su već malo potekli, jebe ga. Pa dobro, lepo su bili krenuli. Da, da, jesu dobro. Pa mislim, sjedaju Fokiju danas ti railovi. Pa, kad toliko duela iza mora da sjedaju. Da. Što sam da žderem na nernoj bazi? Ko sad igra? Ne, ne, tu sam uzela sam slatku, šta se dešava? Igraju Pera i imaš nakon mene na streamu. Igraju Pera i Snake protiv Šilje i Fokija. A što su se Lamare, ova četvorica odvojila? Pa, hoće da igraju sljedeći par. A ko igra, Marko i Veske? Da. Si vidio sliku, Šorki? Gde? Na priv. Od čega? Od Vibera ili od čega? Ne znam. Vibera. Pošto sam te čula i preko slušalica kako drobiš zbog skilla. Da, da, da. Smorio me kao, popičkanio sam, brate. Znam, brate, reko... vidio sam ja pre neko veče kako on igra, brate, ali... Da, brate. Mislim, to, ne volim ga ni ja, reko malo milosti samo. Ma daj, beži, brate. Nek uključi stream, ne, brate, nema još milost. Pa nek igra. Nek uključi još neko stream, malo pa nek igra. A dobro, ko mi kriv što ja uključujem, ja jedem gol. Nego brate, mogu bi malo da grow sam muda, brate, razumeš ono i da... Mogu je lepo da odigra... Kad već igra heavy, evo igra i ovog, kako se zove, Sorlag. Igra i... Kako se zove, eto, Skela nek odigra, jebo ti igra dve partije, kao ono... Da, mislim, ja sam menio 3, nek odigra 3, svi smo, i Fok je menio 3, ja sam menio 3, i ti si menio, i samo on, brate. A menio opet sa railom, evo, ima svo oružje, samo s railom. I pogađa s tim railom, brate, najcije. I što najgore da pogađa, ono, da ga jebiš. To je već, to je okej. Okay. I brate, kad mi čovjek dođe sa killom, brate, na kvad, na mene na kvadiranog, sa šotarom, brate, i ubije me ja, ono, da ga promašim, pa je nego ga pogodim. Pojeo bi kurac sebi, brate, razumeš. E, desi Pain. Mutanje. Šta mislili, mi dosta 3 Ferrero Rocher kugle? Uff, ja sam ih jeo po 5-6 dnevno, imali smo ono cijelu kutiju. Ja mislim sad da bi trebalo 6 godinu dana. 5-6 komada da se pojede, ono u seriji. Ne, ima pakovanje od 4. Nikad ne idem do kraja. Onda uzmeš 2 pakovanja, brate, sad. Pa uzmeš onu kutiju veliku. Zajebavam se, ja sam se ugojio sad oko praznika, ono 5 kila fazom, brate. I ja isto uvek kad dođem ovde, ono kao... Ne, ali najveće... Mislim, jedemo drugačiju hranu, brate, ja non stop kuvam. Znači, non stop je ono, kod mene izbalansirano, znaš. A dobro, Dunja, bre, pa... Ovde svaki dan krompirčina, nešto, mesište... Pa dobro, jebi ga, im plus je nova godina, ono, praznici. A to? Krmljamo svi, treba da znamo se kontrolišemo, niko ne zna od nas to je. Niko ni napravio, ne znam, ono, kinou sa povrćem i grillovanom ribom za novu godinu. Da, jebe se nekom tačno, brate. Pa je...
Verujem da ima onih koji to rade, ali... A ko streamuje šokicu, aha, verovatno Veske. Ne, šokicu, bože. Veske. Pa ne znam, treba vidjeti. Vidi da li ima stream. Ne, ne streamuje više, izgorao je. Aha. Čak nam je bio u grupi rekao da... Sramote me da kažem da mu... Čekaj, šta je, pa valjda su prošli oni dalje, ko je pobedio, vi ili oni? Pa su, ali mu radi katastrofa. I šta sad? Ovo ko neće, oni da igraju. Ne. Donje i ja smo raspoloženi za dan. E, ali stvarno sad, ako Izoki gleda stream, pozdrav za mog muža. Pozdrav za Dunjinog muža. Sima i ja, toliko u igrici smo kompatibilni, da je to, ne znam. Pa pazi, sa Simom su svi kompatibilni u 2-2, samo mene je brate odjebo 100 puta kad sam ga pitao da igramo taj dan. Pa kad sam te odjebo, igrali smo čovječe, nego ti odigraš dve partije, izgubimo i smoriš se, nemate dve nedelje. A ne, tako Simo, nemoj da pričaš brate. Aj nije, evo te treba si, te, ako hoće da igramo, put, treba da igramo. Rekao si zadnji put, ne mogu ja brate, Snake meni odgovara, ti je ono u fazonu. Nisam to rekao, nije, samo, samo se nerviraš mnogo brate, to je, onda i onda ne možemo stvari da igramo, zato što se nerviraš. Dobro, to jesno. Jeste, ali rekao si ipak to za Snake, jesi? Nisam. Eto, sad viš kako. Hoćeš da kažeš, rekao, hoćeš brate, da kažeš da mi mali ljudi lažemo, brate. Pa ako ti lažeš, onda lažem tu, i ja. Tu sam te čekao. Sve ovo lažu ljudi. Ne, ali kažem ti 2 na 2, brate, treba da se igra, treba ljudi da se upoznaju, znaš. Tako da, uvijek ćeš da gubiš na početku, a posle kad se skontate, brate, znaš, ali moraš da igraš, bar 10 game-ova, 15. E, jeste probali iz Maxija možda one, jel voli u stvari neko one, kao stiropor one? Volio sam ja, brate. Jo, kako imao Maxiju, kod Minje sam provalila, baš sam kupila sebi za beč. Sa Kinom i Chijom, onako baš je lepo, slano. Paz, ja sam mislim, stiropor, ali sa tim, kao. Da, ja sam uzimao to jedno vrijeme kratko i onda sam provalio da mi to ostane i prethodi se u neku ono masu koja je toliko popila vlage da možeš njom da je ono ko pravi sunđer, možeš biše štablu s njom, razumeš? Koliko ti je to stajalo? Pa stajalo je ono fazon, otvorio sam, pojeo sam pola i ne znam brate, stajalo je dugo. Nisam zatvorio lijepo, nisam stavio ni u jednu posudu ono. Jer je kod tebe... Ne moram sad uzem ovo slano jer sam pretrala sa slatkim, sad moram da izravnam. Bravo Dunja. Pojela sam po četiri, ali bilo. Da, isto. Slušaj, da ti kažem jednu stvar. I full me tjera, ono. Da ti kažem jednu stvar. Što se tiče holesterola, to jest organizam voli pečenje i tortu. Znači, ne može jedeš samo pečenje ili samo tortu. Onda idem pečenje uopšte. Znači, to mi je... Ne, to mi toliko smrdi, kao da ližem svinju da prostim. Brate, mislim, pa dobro. Mislim, na Slavi je uvijek ono, sarma i to je to, kraj, može kolača. Kako ti znaš kakav je ukus toga? Svinja, osjeća se jako miris svinje, brate. Miris svinje? Ne bi rekao, brate. Ne znam ako si osjetila kako smrdi, brate, koči na svinjac i svinju pečenu, onda mislim da si imala koronu tad, brate. Pa si može se svinja lijepo speža, ništa ne smrdi potom. Da si mi rekla da za ovčetinu ili ono, ili da, kozijem, janjetinu, ono, to bi razumio. Ali da, mi svinjetin, ja kažem, može se ona speći da baš on ima neutralan okus. Mislim, ovčetina vruća je bolja od svakog svake prasetine. Ja volim enchilade. Ovčetina se meni malo osjeti ponekad, ali ne smeta. Ne, janjetina će ti uvijek ima taj specifičan aromu, mislim to da ga je. Samo kad je vruća je meni okej, okay. Lepša mi je brate svaku. Da. Ili dalje pričamo o pečenju? Da. Shorty. Pa janjetinu peč nego što. Mislim, ako ću to da krenem da zovem ovčetinom, onda stvarno treba da budem čovani. Samo si rekao, nisi još upotrebio ime životinje, rekao si voliš dok je vruće. Pa mislim, ko ne voli sad, aj, ako ćemo toliko detaljni da budemo jedni. Ako te razumem. Šalim se malo. Da razbijem ovu tenziju, pošto je... Šalim se ja, jebote. E, recite mi meni, jel mi igramo još ili ne? Znaš šta je bilo, počeli smo, a meni sens nije namešten i onda... Tetra koji se ubio od čekanja, moramo ponovno da izađemo. Jeli ljudi, da gasim stream, ne igramo više Dunja, a? Pa ne znam, šta kaže organizator? Jeli igra Tetra? Ne znam, ko je organizator?
Pa sad igra Tetra, upravo gledam na Vesketovom streamu. E pa dobro, onda mi smo ispali, onda idem da ugasim stream da ne blaje. Ideš laku noć. Jel ne, pa samo stream da ugasim. Ne, pa ja ne verujem da smo ispali. Ja to ne prihvatam. Ja verujem da smo ispali, brate, ali sam, baš sam se sad, brate, ono, baš sam popičkanio bio, brate. Nije me toliko me ne nervira ovim regularnim, brate, ono, kad igramo 4 na 4, ono, random. Nego me nervira, samo me nervira taj njegov pasiv, brate, ono, da mu ne možeš ništa sa kvadom, to mi ide na kurac, strašno, brate. Skelo! Strašno mi to ide na kurac. Znači, lik koji, gde ste ljudi, gde si ovce, gde si Kizo, ovaj, nervira me to, brate, da kad ti imaš kvad, on uključi ability, ti pucaš u njega i njemu, brate, kao da ga ne pucaš s abilitijem. Znači njemu automatski njegov pasiv, taj, od njegovog, on u isto vrijeme ima aktiv i pasiv, što nema ni jedan champ. Znači ni jedan champ nema aktiv i pasiv u isto vrijeme, brate. Koji kurac? Aktiv mu je pojačan i pasiv u biti. Pa nije samo pojačan i pasiv, nego on aktivno te gazi, brate. Razumeš? On te aktivno gazi. Da, ali on ti radi damage-a koliko brzo ide. Znači ako ide u pasivu ti daje 50 damage-a i dok ide 500 UPS, a kad ima aktiv se samo ubrza do 800 i radi ti 100 damage-a. Da. Tako da on u biti ima tehnički jedan ability, samo ovisi koliko brzo ide, toliko ti damage-a radi. Da, ali opet treba, kad se uključi recimo taj ability, to gaženje, da on u tom momentu nema taj njegov blok, brate, nego ako krene na tebe da te gazi, a ti imaš kvad, sine, sedi dole, razumeš? God, give me a gun! Da. Sine, mrtav. Opa, nije ti nikad... Izvijem se. Kaži. Ne, Minja, čujem, pita Fokija, jel ima brat ili sestru? Fokija kaže ima sestru, pa vičem, opa. A, aha. Čudi mi da ga Minja odmah nije smarao. To je okej. Ne. 3, 2, 1, fight! E, a sutra baš vadim krv. Pošto smo odložili, ne idemo sutra. Svi koji znam koji su putovali juče, danas putovali su ono 24 sata za Beč. Jebote, riknula mi igrica. Kakav smor, brat. Sad ne mogu da propratim. Koga ti streamaš, Shorty? Ja, meni je juče nešto riknjalo. Pa, streamujem Šilju i Fokija protiv... Aha. I sad mi je riknulo, razumeš? Koji kurac, brate, sad ne mogu ni da se vratim. Vidim da li će da me, u stvari neće da me rejoinuje, pošto sam u spektatoru. Neće me uopšte rejoinovati. Koji kurac igrica, brate, nije pucala 2 godine unazad i počela je ono juče da puca. Evo, koji kurac, brate. E, to je ono zašto bi trebao sad još neko da uključi stream, brate. Recimo da je uključio Snake i sad može se gledati. Nego neće niko, brate. Neće niko ni na tom turniru da ga uključi, jeboga ja, brate. Mogu ja opali, samo ne znam kada će mi biti svojim pingom, da li će mu to smetat, mogu probati. Kome će smetat? Njima? Pa ne, da za ono, za vezu. Za gledanje, šta, za gledanje, aha. Pa jer mora uploadat to. Probaj pa ćemo ti kažemo, ako je loše, vidjet ćeš sam. On mi kao rejoinuje, ali da, ostajem u lobiju. Ili čekaj da vidim, stani. Connecting to server, možda me vrati u game. E, vraća me, nemoj se mu zajebaš. E, super. Zato što nisam znao to kako funkcioniš ako kad si u spektu, šta radi. Da, trebalo bi to uvijek vratiti u partiju. Jebote, jedna dobra stvar u ovom Quake-u. A moraju kad nema server, browser, to moraju. Izgleda da bio i Pera ispoj, jebote. Nate je bre mogao sam protiv svih ranije. Sad je valjda ostario, šta li, nemam pojma, nemam. Da, baš čurno malo. Ranije uđe Snake, brate, ono, stena, trči, deli rakete i railove i... Sam protiv četvorice. Sad, kurac. Igra ono je 4-4, TDM u pubu s neka 3 nuba u ekipi, 45 fragova, napravi 50. Jebe, zato što igra u to dečije vreme, znam ja. Pošto ja često igram u to dečije vreme. Pa gledaj, ja igram isto jutro i dođu mi full neki ozbiljni ljudi, ne znam zašto vama dolazi takvi. Sad ne znam u koje vreme dođeš, brate. Onako, prije ručka, tipa. Prije ručka. 12-1.
Da, tako nešto. Ma zavisi ko je online, zavisi ko je online. Ma da. Ja sam teo dok su bili praznici malo više da igram Quake i neke stvari da uradim jer sam bio bolestan. Možda mi je čuti Vesketa kako viče na Marka. Kvad, kvad! Marko, kvad. Nije Veska, je Veska je dosta smiren kad igra tako. Kvad. Kad je power up u pitanju, nije smiren. Ma smiren je, jer znate, onako može sve sam, tako da... Pa nije, uvijek je smiren jer kažem... Uj, jebate, baš gusto, 48-49. Aha. Zamisli Tetra sad koji toliko ono negoduje. Možete na Veskitom streamu da gledate Kenjamu. Jel mu Kenja? Utišano mi je. Pa 49-48, mora da mu Kenja. E, pojačala sam sad. I to moram dodati. Beži. Beži, kako to kad njemu šta? Ujebote. Nije, ne mogu veri da ga nije ubio. 49-49. Neverice. Jeste vidjeli ovo je? Aha, ludilo. I ko je dobio? Veske i Marko za frag. Marko je game, brat. Kakav game. Shorty, ja vidi ovo, Minja igra sa Anarhi. Dobro, za pohvalu. To je zapeš. Mi igrao kad smo mi igrali! Da, mislim da si ubio njegovu muškost, totalno ono. Ubio si ga u pojam i sad mora je ono to. Igra i treba da igra, brate, kad zna da se kreće, zna da igra i s njim, nego brate... Kej mi piše na grupi, brate. Čim se osjeti malo, znaš... Ono, da mu je malo kao lošije, daj odmah scale-a, brate, jebi kurva. A jebi ga. Ja otprilike sa svim čempovima koji mi idu na kurac, ja s njima uopšte ne igram, niti sam nikad ih uzimao. Znači na kurac mi ide Scale, Nyx, ova što se kači, brate, Athena, što visi, kurva. Onda, ne, igram s DK-om. DK me nervira, ali ne toliko, mogu da podnesem, brate. Dobro, mislim da je Snake i ova igraju s istim, ali dobro, to je okej, mislim oni mogu. Nije problem za njih. A ne igraju s istim, igraju sa Anarkijem i sa... Ne, Snake i Bera, ali dobro, za njih je okej, mislim. Pa igraju, vidiš da igraju s kontra šampionima, nisu... A misliš sa istim u odnosu na prošlu partiju, to je... Pa da, ja kažem, za njih je okej, mislim, ipak je to... Be, ono... Jebi ga. Pa nije okej, treba je da nauči Bera. A, da. Mislim, nije problem u Peri bre, Snake isto igra ono, igra Killa, igra Dooma, BJ-a. I igru je Rangera, ovo ostalo nisam ni vidio. Death Knighta igra full, Death Knight igra dosta. E pa eto ima 5 brate, na Pabirću je 5 za tu godinu. Jebote, ali Tetra kako igra sa klačom, znači... Da, teško ga i pogodit ono kad... Dugo ga igra. Kad ima ona i dash ga je teško full pogodit. I sa njim, da bi čovjek igrao, mora da ima isto veći sens, ne moš s malim, da prostite sensom. Ja zato ne igram ove CPMA čempove, što mi je sens. Da prostimo malo. Pa, da ne prostite. Šta ti rekao Sima? Ja ne mogu da verujem. A reče mi Sima, brate, proporcije nam iste, znam ga kakav je, brate, ono, mislim. Anime to. Ovo, sad ne znam da se to što liko dobro. Nemo da ljudi sam što pomisle ovdje. Ta je pičku, usrosi se da priznaš, a? E, nešto, jesi, misle ti si iskren, ti si. To liko dobro sam ne znam. Ej, gleda Zoki stream, čisto znam šta da pričam. Mislim da gleda. Gleda kod mene komentariš. Shortija, da. I see stars. Pazi, Šilje uključio da se healuje i nabao se, brate, u protivnika, mislio da je skill. Da. Si vidio malo pre? A dobro, dogodi se kad igraš tako sjedimo. To je koja kad igram ono full dugo s Rangerom i onda uključim Vizora i dođem ispred lika i kao bacim, bacim gledanje, brate. Bacim oko na njega, fada. Oh, sad Snake. Sad se Snake naljutio.
Gde ti vidiš Snake-a? A da, ti je pratiš njih. Koji je rezultat? Rezultat je 36-22 u drugoj partiji. Za ekipu jači. E, su dobili, koliko su mapa odigrali? Ovo je druga. Fok je zaklo Snake-a. Snake je ubio Fokija. Da, u principu, mene pola čempova, brate, nervira. Dobro, to sam ja debil. Mene pola čempova. Samo si postao OBS i to je to. Nisam ja postao OBS, OBS je postao ja, brate. Zato što imamo iste čempove koje ne volimo. You need me to wipe your nose? Kad sam ja nešto odgovarala obza da mu nisam rekla u facu. Aj molim te. Evo ti fora recimo za Anarkija. Imaš igrača ono koji... Kako obz? Imaš onog... Izvinjam se šorti. Elite igrača onog... Fekalitija koji igra samo Anarkija. I abjuzuje to što je on mršavo govno malo, razumeš, koje se je Luja na vetu. I on je elite, razumeš. Luja na... Da, i on... Bukvalno, ja mislim, od kako gledam njega da igra ranked, ne znam da li ikad bilo šta drugo uzo, brad. I onda je elit. Da, na tom je bez vez. Mislim, kad se tako samo s jednim čempom džabe onda igra i ima 16 čempova. Ako si samo s jednim došao do ranka, to nije realni rank, tako ćemo ono, iskreno. Ako ćemo, gledamo sve. Da, jer u ovom... U ligi bi ti neko banao i ne biš dobio nijednu rundu naša. Ne znam, fazon da si igra ono sa pola čempova da zna čovjek gdje igra i kao to, šafluješ, razumeš. Every day I'm shuffling. Jer bukvalno mislim... Jer bukvalno mislim da samo ovi profići igraju dobro sa svim čempovima, razumeš. Ko je danas profić? Šta znači profić? Ovi prolikom što igraju ligu, jebio. Pro ligu što igraju. I prvih par najboljih challengera, najmoj reći. Ali s time da tipa, evo, Toxicov problem, on je bio full dobar sa slash, je bio veći elo nego s drugima i ja ne znam, toliko smo banali tu slash, ja ne znam, možda sam ga par puta samo vidio da je uspio igra s njom. I to ti je to, kuviš, jebi ga. Da. Ma dobar je on sa svim čempovima koje zahtevaju dobro kretanje, vrate, znači... Da, ali ipak je s njom ono klasa iz... Pa jebi ga, Quake 4 bio. On je u Quake 4 bio toliko jak, da ako gledaš ono elo kroz povijest, je imao veći elo od bilo koga ikada u Quake 4, bi se gledalo usporedno. Gledao sam, nisam pratio dok je bila scena, ali sam gledao turnire ono posle, kad sam skontao da Quake 4 postoje. Da. Zato što ovaj, tad u tom nešto periodu nisam ni igrao Quake, ekipa je ono, prestala vijena. Mislim, ova s kojima sam ja igrao. Imoj si se smorio. Pa svaki put kad ispadneš sa, ovaj, sa mnom, ne, ispadnemo prvo. Ovaj, mislim, pričam s vama, jebote, tu sam. Ne, ono, to, ovako te ja pitam. Čekao sam da Šoki završi. Ja se izvinjavam, brate, uzu sam monolog ko Vučić. Ne, čekao sam samo da on završi pa te pitam. Ove, ne, pa mislim se ni prosti put smorio što Kenjaš je. E, viš da se svađaš, vidiš. Moram svaki put. Sima se smori samo kad se ja iznerviram, brate, u 2-2 i to je to. A to je drugo, ne smorim se kad izgubim, nego, znaš, kad ne odigramo do kraja kako treba, zato što se Šorti iznerviram. Da, to si upravo. Pa jeste. Veske. Ne znam, Veske treba ovamo da vas upiše, ali oni igraju, ja mislim, još. Jel igraju još? Ko je tu došao? To je Painkiller? Peri Snake. Možete da gledate Vesketov stream. Evo, sad ćemo gledati. Bug je bio katastrofa, ja ne znam šta je ovo večeras, ping 38 umjesto 30, 29. A frende moj, meni je 150. Dobar si ti. Meni je rail sa 50 plus na 30% je znači katastrofa. Ali... Ti je najgore proti mene. Rekao, ti si najgore igra proti mene. Ja sam stari teammate, znam tvoje poteze. Da.
Dobro, imali smo momente onako, bilo je... Je, na početku, onu prvu mapu kad ste igrali, da onako počinu se bavati, rekao stani. Rekao igramo sad njihovu igru. Oni se skrivaju, mi se skrivamo. Ne, nego na početku sam ja hteo da Pera igra kako mi igramo, međutim Mane, nije moglo tako. O, nisam ni pisao Mara, sam išao ja za njim i bolje nam ide tako nego... Ne bi ne, nije održivo bilo ono sa početka ovoga, jednostavno nije on mogao da... Moga nema mnogo tu iza tebe, da igra iza tebe. Što igra. Ja, yes. Vidi se da je tvoj sin, da ga učiš ista mjesta skrivanja. E, ali oduševio me na početku kad ste uzeli prvi power-up, kad je sačekao ovamo u onom secretu na ruinama i uleteo i uzeo, brate, kvac, kakav car. Da. Vidi se ga uči Snake. Da. Ja, nažalost nije uzao Megu, ali dobro, jebe ga. Prtači se dojete, od malih nogu. Malo ima vojcu. Dobro, polako. Ništa vojcu. Dobro. Jel imamo neku loser grupu da smo prsti skroz? Pa ti meni i Sime ako hoće, ali ajde vidimo prvo da ovaj, što da nema. Pa nema loser, nećemo ti igrati, sad će finale biti. Već 11. Sviđa mi se ovaj, kako se zove, turnir ovako, ekspresan. Da. A uvek i treba da bude single elimination, jer ga za double elimination mnogo dugo traje. Znaš šta, možda mi ono dva dana da razvučemo ono, da ne zaglavimo. A nije ovaj ti drugi dan, niko ne dođe i malo je logistički. Pa dobro, da, ima to. Ne znam, malo je smaranje, da. Ne drži svakog, ono, trill, brate, dva dana. Ja čekam Veskita da ga više Marko bude. Ja znam realno Simo, recimo kad je ono dva dana, ja kad dođem drugi dan, ako se ono stream 6 sati, ja sutradan cijel dan nisam ni za šta, brate, majke mi. 6 sati se usmrdim, brate, razumeš? I onda sutradan ne gleda mi se ništa što ima veze s igricama, brate, razumeš? Da. Šutko, koliko je tebi ping preko Telekoma? 20 nešto. Koliko? 20. Da, ne znam šta je na ožiru. 37, ali to samo danas. Mislim, možda je bilo juče, da sam bio kući. Neće, ja ne znam šta je, brate, da tako mi koji smo određeni... Čekaj, Šiljo, ti si beše na Supernovi, jel' tako? Da. Više kao Marijelu treba. Eto, viš ko tebe radi, imaš central, brate, mi nemamo. Ja imam central, ali ping mi je bio 15. Na start, sad 30 kad je ovaj, a danas 37-8. Kaži, budi sretan, može biti puno gore ko što vidiš. Ma kapiram, ali nisam mogao gore gađam nego na ruskom sederu. Neće, sećaš se na početku kad smo igrali... Meni nije nijenu bazuku očitalo. Na početku kad je igrica bila, kad smo imali po 50-60 ping, mnogo je radio bolje tih 50-60 ping nego ovo sad. Bar se meni čini. Sad ruski server, kad potpisujem, radi bolje na decentralo euro i je to 15. Da, e, a Rusima radi loše za mislim. A to je da... Veze, to sve. Kao, oni su stvari zajebali kad su pisali slova, znaš. Da. Kao, EU Central, aha, EU Rusija. Aha, to je isto kao što. A gde je Poljskoj? U Poljskoj je taj Rusija. Ne, njega su makli. Poljskoj su makli. To je bio IS-2. Pa zato i nemamo. Tu je kod. Ja mislim da je to se u stvari sve prelomilo. Sliška. Ne, ali taj IS-2 ti je bio loš. On je bio dosta loš, jednako. Zato su ga makli. A Central Euro su preselili, znači evo ja ću se da... Njega su preselili na Amazon. Nije ni... Jebeni Amazon, brate. Jebote. Evo, sad ću da vam pokažem koji je meni ping Amazona, koji je na onoj grupi. Kako vas pitam. Samo malo. Pa, više od pola nas ovdje. Da, evo, pogledaj. Ne zna, bolje je bio na Zenimaxu nego sad na VS-u. Nego pitanje je gde to stoji, znači nije Amazon Nemačka, nego ko zna koji je. Ne, je Frankfurt, EU Central ti je Frankfurt, a VS je London. Amazon slobo je. Frankfurt je u CSGO recimo bio super. Jebote, baš je... Frankfurt je stari bio bre na Quake-u, 19 je bio ping. Da. Bukvalno, 19 do 25, tako sam ja. Pa dobro, ali jedan je AWS, drugi je ovaj prije bio Zenimax, a imaš drugčiji routing prema jednom i drugom, vjerojatno. Da. Meni se isto malo povećao ping kad su preselili na Amazon, pa za 5. Imao ćeš jednu sportsku ti, Dunja, protiv mene i Pere. Da ste vi dobili ovaj? Ja sam izašao iz pek, moram da uđem. A ko će Dunja da igra, mislim, igram pojena. Tu sam. Jeste u chat. To pravite finale.
Pa čekaj, ćemo da imamo finale prvo. Tako, ajde, Vesky. Može da prođe finale pa da odigramo i jedan, ajde. Vesky Marč protiv mene i Foki. A ko igra s Vesketom? Evo dođe. Kaže da je za, kaže zaspo je. Mark. Yeah. Prate to, mislim. A dobro, i ti i Foki ste ozbiljan tim. A da li ja igram na laptopu, ležećem položaju sa nekim mišem? A da, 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 sa monitorom okrenutim prema kupatilu, pa onda u ogledalo igraš. A ja sam video, a da, nisi ti ovoj grupi, brate. Čekaj da viš poziciju. Već spusti na prijed. Ne, ne, pusti ti onu drugu grupu, evo ti gledaj. Idemo gore na general. Kako igram. Idemo ves. Da bre, Doom Helmet. A kiki bolji su svi. Pa i ti kašlješ, jebote sunce. A ja sam kurt. Ne možeš da zaradiš preko Discorda. A ja sam kurt. Ne možeš da zaradiš preko Discorda. Ovo se majmu cijepio, on ti s magnetima prenese preko mikrofona. Ovo se majmu cijepio, on ti s magnetima prenese preko mikrofona. Ajde, majmune izlazi iz partija da te zovem. Ajde, majmune izlazi iz partija. Ne, ne, ti dođi u moj party, neš mi te pijeti sa servera. Ne, hvala, ti petljaš sa serverima non-stop nešto. To je još nikad se stađiš na rad. Opet smo na serverima, znam koji ti smeta. Malo pre, malo pre... Žačka nešto non-stop. Malo pre na Vokenu, brate, samo u jednom momentu mi je totalno, brate, sjebo ping i usrao nas, brate. Ma to fuck nešto, čačka non-stop servere, razumeš, po ceo dan. Ej, aj zovite i mene tamo, ljudi. I Snake i Pera, izađite iz ovo. Gdje je sad od ove Snake i Pera? Ajde, Pero, da izađemo iz ovog partija. Zovite i mene. Ti, gdje se gledaš to? Krypton, šta je tvoj? O, gdje se? E, gdje je stream, što? Kako ćemo mi gledati ostan? GG, to došli ja. Na stream. Aj, čao. Ima, ima. Ćao, čao, lepi, čao. Sretno. Sretno, sretan put. Što je mapa, koje ćemo, stani? Ajde, šta ću vidi igrati? Šta ćemo, hoki, hoćemo jedan Veil. A može, sve može. Johohoj. Put Veil. Zašto, brate? Viš, veske ove rogove. Nabit ću te na njih. Vidi ga, kakav je đavolak, brate. Čete nas pozvat. Ja sam čekaj. Polako. Slabo se odazivaju ljudi. O, može. Pero, ćeš da gledaš kod mene meč, Pero. Kakav sam jadan s ovim Doomom, brate. Znači, katastrofa. Trebao sam se skinem go, brate, da pokažem svoje... Onda biš imao viewera, ono, nabacanje. Svoju maljavu stomačinu, brate, razumiješ? Ne. Ajde, su svi još te koće da gledaju. Da, da. Ne znam, Tetra odaš. Tetra ode. Tetra zove. Mislim da je Tetra otišao i... Ajmo, Marko, drugi kanal. Ajmo. Hero! Pa ne. Je, otišao. Kako li izgleda na TV-u stream, brate? I ko? Kako li na TV-u stream izgleda? Ćeš probam, da vidim. Zato što tu će ono da mu jebe keu. Ne loži se, brate. Moram u WC jebati. Veil. Vale. Da, jesu ovo finale? No, pojma, brate, opće što di, kako? A mi za bit trebali bit, ako se ne varam. Foki šilja, Vesta, finale. Mi vodili 49-47, Vesketa i izgubimo, jebote, lejn. Onda tu smo pali, tihnički, jebote. Još sam power up ima i sve, ma kakvi, jebote. A, da, teško je to. I još padnem leđima na Megu i sve, ma kakvi ova struja, brate. Ma, da, teško je protiv njega. Ma nema. Ovaj Marko se drža njega, ajmo govore da ga prati i to će to ili? Da, da. I poslije raspad sistema. Počelo je ovo, da vidimo.
je još Veska igra s Aizenom, to će biti zanimljivo. Mm. Stavim njega. Ovo je neki LG novi, mi nije baš nešto da, čudno nešto. Meni je, ima dobru zraku, tanka je i ravna, to mi se sviđa, tako da... Je, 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 to što je tanje bolje, meni, ali... Meni je to glavna stvar, kuža je ravna, o ostalo me zbunjuje sve tako. A vidite se da prvi tank je ravna? A, znaš kako? Sa tank je ravna. Nije, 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 nema svako to jebi. Ja sam gotov, jeba. A to i ti kašljaš, jeba. Aj, ve, brate, ima pač par dana me kašalje uništava. Ali ne boli me ni glava, ni temperatura, ni ništa. Samo kašalj neki suhi, odvratno. Pa tako, ona tako i ja na upalica grla. Nešto, ono, kao da ti je u grlu, jednak kad kreneš kašljati, dođe ti da staviš prsta u grlo i sve. Da povratiš, ja, znam, da. To je mene bilo pa da. Upalica grla, ono. To trebaš samo preležati ono laganine. Odmarat se jedno. Malo. Bit to toplo, pit čaj. Ma da. Da, nego meni nešto ovaj put, brate, nije htjelo bez antibiotika. Kad smo već kod antibiotika, jebem, ti mora popiti. Da, da. Bukvalno dok nisam otišao, dok nisam uzao antibiotik, ništa, brate. Slušaj, to je zadnji korak, ili to ili ništa, moraš ono antibiotik jedan. Mislim, ono, generalno ima malo problem taj s imunitetom, ali... Recimo, ono, imao sam taj COVID prošle godine, u isto vrijeme, bukvalno i ništa. I sad opet, brate, u isto vrijeme ovo, ali bez temperature, bez... Samo grlo, brate, samo grlo. Samo grlo, da, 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 isto, isto. Zanimljivo. Onda, meni je to isto znalo biti onako, tu i tamo, negdje, ali obično ono oko proljeća. Da, kad su te promjene. Mm. Ali samo grlo, isto baš ništa, ni temperatura, ni glava, apsolutno ništa, samo taj lagani, ono, suhi kašalj. Da, da, da. Evo danas, recimo, izašao sam napolje nešto da pošetam. Jebote, izašao kad se vratio kašljem, kako kreten, jebote. Uđem u toplo, ja prođem. Alergija. Ma jo. Imam ja alergiju samo na ovaj... Veski, Aroni. Desi, malim. Veski. A sad ovisi šorti ako se bija možda u klimi, u toplom, pa naglo van, pa unutra. Jebi ga. A pazi, bili smo... Bio je neki... Auto, klima. Bio je neki skup s ovim mojima iz firme. I da. Tamo sam igrao, znojio se, izašao napolju, bleo sam sigurno 10 minuta napolju. Onako, ej, ti si se prehladio šorti, a? O, dobre, ovo već je cijel odmor. Gdje si, Banjo? Ja isto, cijel odmor. Ja evo, brate, nedelju dana već klibim, brate. Ja od 28. možda me uhvatilo, baš. Da, mene 31. bukvalno. Ta noć mi bila prelomila. Ne, kad smo se mi vidjeli ovamo u Sežilu? Mislim da ste se drugog vidjeli, ja mislim. E, tad je krenulo da me lomi, baš tad. I onda sam već sutradan se javio fazon dunji, bio sam iz fazona, da, prehladio sam se. Pa dobro. A mislim, jebi ga, pričamo sad o prehladama, ono jebote, do pre dvije godine nisi ni znao ko je kad bolestan i koji kurac, razumeš, ono, da, sve u prolazu. Da. Pa realno. Pa ja ne znam ja šta je kao... Ja se nisam još razvojao. Ne znam šta spada u ovaj novi soj što su kao sad izmislili, ovaj Omikron, kako se zove već. Bore kameru. Florona. Pa da, ne znam šta... Florona. Ne znam u šta to spada, jel sada možeš, brate, kad imaš tu fluronu da iskašljavaš slajm ili šta ili ne. A druže, to ti više nema, ja mislim, veze s mozgom, pravo ti kažem. Pa nema, brate, mislim, to se sad stopilo sa totalnom prehladom, ono, ja ne znam više šta treba. Pa normalno. A ja sam svakako bolešljiv ceo život i sad bukvalno se kad god se prehladim, brate, meni menadžer kaže neka ostane ti kući, ne moraš da dolaziš na sastanak, ovo ono usere se čovjek. Ja sam se zove prijatelju, brate, ja sam prehlađen ono na svaka dva mjeseca, šta ti? Banziću, samo ti kažem jednu stvar, evo ono, sad iz iskustva, brate, dok sam duvanio i ja, brate, znači bio sam bolestan tipa na godišnje, bar minimum dva puta. Evo samo ti kažem, kako sam prestao da, ono, da duvanim, to je... Ono, smanjilo se, skoro prestalo, razumiješ? Znači,
samo vidi, malo, samo ja, malo. Ne sumnjam ja, pa ne sumnjam ja da ima loša dejstva, nema sigurno lekovita dejstva, ali meni je ovako od malena, ja sam svakako od malena imao jako slabu politiku sve. Ali ozbiljno, bukvalno, znači... Kako smo brate, ono, u pičku materiju, znači ja sam sjeća tako... Sjećam se kao mali sam pravio piramide od slinavih maramica, brate, pa ti vidi. A je, dobro, mislim, znam da si si igrao plus, ali baš za piramide, ono, nemam pojma. Dok ne pokažeš sliku, neće niko ti veruje. A, evo. Znaš kakva je grupa. A, dobro. Da, jebi ga sad, iskopat. Kako je grupa? Niko ne vere, svi se prozivaju. Sad malo je teže da, da iskopam to, pošto nisam slikao. Pa napravi slikao. Sad, jebote, šta? Hoćeš? Jebote. Hoćeš, brate, nije mi problem. Bolestine. Pa ako se drugi slažu, ne, samo zbog mene sad se maltretiraš, već. Nije to maltretiranje, Shorty, za tebe ništa nije maltretiranje, prijatelj. Boga mi ovi gube, a? A, baš, me se nadjelo ovo. Po mene nije, bra, po meni će da dobiju, nema šta. Da, čovječe, ja i Pera bih dobili, samo da malo igra. To je Snake? A što, Snake, ti si izgubio? Je, je. Ćao, Snake, brate, jednom si se pojavio, baš se šokiran. Snake, jevi tu, pripravnosti. I Shorty je, kažeš, ono, ako su nas mogli dobiti, mogu i Vesket, a? Ne, ne to, brate, nego su, ako budu igrali, tipa ko što su igrali one prve dve, znaš šta, pravit će možda mnogo fragova na Marku, ono, gledat će da ga odvajaju i da pravi na njemu fragove i to je to, brate. Misliš da se iživljavaju? Pa nije da se iživljavaju, brate, ali više će puta realno da ubiju njega nego Vesketa, razumeš, o tome pričam. Kao hijene, kad vide ko je matori, ono, mladi, slabi. Mene, recimo, na onom, mene na Deep Embrace-u, Foki me izbušio railom, brate, kao magarca, već sam, prso sam već bio posle 4-5 fragova. Da, da, ja sam igrao duel s tim tipom pre 2-3 dana, ja ne mogu da verujem šta pogađa od jednom sve. Izbušio me, brate. Počeo da, da ređam railove samo tako, ne možeš da veruješ. Pa jebi ga. Ne možeš da bude loše, brate, kad igra duele s kontama, igra ih češće, brate, nego svi mi ovdje. Igra češće nego što mi igramo ovo ostalo. Konstantin, gosti. Uuu, ala warpuje ovog Vesketa, vi niste svesti ovaj prespošto. Je, je, osjeti se. Baš sad gledam, brate, znaš ti koliko ga warpuje. To su i njegovi čituj. Jest. On nikad nije tu gde pucu. Jeli, Simo, CG warp 1, brat. Šta, CG warp 50? 50, brat. Kako bila beš ona? Bio je Time Nudge onaj koji si kao mogao... Jeste, da, baš sam to htio da kažem, Time Nudge. I kao to je nešto valjalo malo prije. A kako bila beš ona komanda za LG da ti ne ide levo desno onako? True Lightning, CG Lightning. E, True Lightning, bravo. Evi ga. Nisi mogao da igraš Quake ako ne naučiš komande, brate, ono, da sam... customizaš. Simo, što si izašao iz game-a? A ovdje ti ne trebaju, ne moš ništa. Gleda. Da, bukvalno ništa. Da, ja nisam znao. Ne moš ništa. Pazi, partiju, brate. Pazi, ako uzmu sad, ako Veske sad ili nebitno, ili Veske ili Mark uzmu ovaj Pavera, sad to je Kladić, možda bude čupavo. Ako uzmu ovi, bolim ste gotova partija, brate. Ali, da. A strebuješ i ti Shorty isto, čak i tebe. Šta ti ovo, kak ti ovo kaciga, šta je ovo? Ovo je dobro, ovo je. Je to neki filter, a? Ma da, sranj. Ludilo je, god. Da. A izašlo nešto na YouTube-u, neka preporuka, juče i... Ti kao ide isprvaš, a? Zezanj. Evo, šta reki ste da Veski je uzeo? Da. Uzeo ga. Jeze ga. Da. Jesi ti u vrčinu ili... Ne. Vratio si se gajbi. Stigli smo na kući, nismo uzeli pola stvari iz auta i sebe igramo, ja i Peres. Aha. Skimo u nos. Da. Meni nekako distracting ovaj, što se vrti mnogo ovo. Evo, on kaže, i on je ribi, njemu ribi se sviđa kako izgleda, mene smara, ne mogu. Meni onaj toster najbolji ne prevazit će. Moram da probam. Eto više, ja s tosterom ne mogu ništa, brate, baš gore nego s ovim ostalim. Ej, ja isto sa tosterom ne mogu. Meni ovaj najbolji. Dobar mi je onaj iz Quake trojke, recimo, onaj, kao iz Quake trojke. Meni isto, okej, da. Da, znam.
Pa gledaj, ja držim oružja na centru, tako da mi se ne viža se to vrati skoro ništa. Da. E, ali toster na sredini je baš užasno. Da, to sam vidio, to je stvarno baš nešto. Pa, da uzima pola ekrana. Dobro, ali kratak, široki, ali kratak. Da prostiš, to je i ona rekla. Da. Dobro vole kad je širok. Pa to, makar nešto. Širok. Šta kaže ovaj? Imam kratak, ali zato tanak, brate, znaš. Da, pa ima... Neko je rekao, ono trenutno, to je ono, tvrdih 10 cm. To sam ja rekao, cijeli... Rekao sam cijelih 10 cm tvrdog kurca, to sam rekao baš to. Ili što kaže Foki, brate, 6 in, 6 out, brate, razumeš? 6 in, 6 out! To jebe ga. Pa ti gledaj, brate. Pa šampion. A meni inače to za širok debeo, to mi je stvarno jedan čiče rekao, bez jebancije, to pričam i dan danas, kad sam baš bio mali, tipa, imao sam možda 6-7 godina. Ajmo. I traumirao me, brate, ono, na slavi, tipa neki tamo ljalja, baš ono. Klasika, mali, slušaj. Kaže, nije bitno koliko je dug, žene vole kad je debel. Ne debeo, nego debel. Meni to ostalo urezano, brate, da, danas s prdolosti, bukvalo priča ostalo. Da ti je rekao kada ti možda utičeš na nešto. Da. Možeš kupit onu švedsku pumpu i nada se najbolje. Okej. Brate, sve što dođe švedske... Pa si gledao ja osim Powersa. Ribo, možete malo više detalje da nam kažeš o tome. Pa si gledao osim Powersa. Čekaj, to je pumpa za onu stvar da prepostavljamo. Tako je. Pa, što nisam gledao ja osim Powersa. Vidiš Simu i Shortija obojica sa u cijeli ulaznu pumpu, razumiješ. Cijelu pumpu. Zar se ne sjećate, čovječe, da je bio onaj neki aparat? Slušaj, Banzo, da ti kažem jednu stvar, izvini Simu. Znači, ja sam to probao već, druže, ne radi. To su i oni rekli da će biti. Ko nema da kupujete bez veze, bacate pa kada. Pa ti polovo, bre. Ja. E, on majk tu. Nedostaje si Shorty na ovom Discordu. Evo, lekce. Ostavljali smo Marka, baš što ste i pogodili. Majke, nešto ti. Primuje tu igru pod imenom Lexer. Tu sam, Ribo. Ma bravo, nisam te uopšte stavio, baš stih. Če, ko je to? To Mike? Da, Mike Vučjak. Mike, gde si? Zašto nisi došao? Ako si zbog alkohola... Ne, zaspao je. Ma je, neko da si pio ili nešto bolje, onda ok, ali si spao. Koliko je sad, 1-0 ili 1-1? 1-0, ja. Minja moram mokriti. Dobro. A, jesi ti Dunja kod njega ili? Aha, došla na ovaj turnir. Pa kad idete ti iz Oke kući? Pa trebali smo sutra, ali pošto je na granicama, ne znam, prijateljica je putovala skoro 24 sata. Ujebe. Kao, krenuli su na Horgoš kombijem, pritom s detetom malim, ali ono... Kao na Horgošu se čeka preko 10 sati, onda su otišli na Hrvatsku, čekali 7, pa onda opet moraju ući u Mađarsku, onda su opet, mislim, ne znam. Pa onda ulazak u Austriju, ono, covid kontrola, znači... How many dead bodies can this truck fit? Sada smo vam pomerili za utorak. No, dobro. Jebate. Ja sam imao najbolju nameru juče da se vidimo, stvarno, ali... Jebate, sam kod Zokijevog burazera, baš lepo te. Ma ne zanima me. Ja sam, ljudi, na godišnjem bio i evo sutra počinjem da radim. I znaš kakav me, ono, u želucu neki, ono... Ako je svima tako, poslije mogu. A najveća fora što totalno se vraćam na neki stari režim rada, gdje radim ono za dve firme umjesto za jedno. To su rekli pred novu godinu, da nas vraćaju na to staro. A cijelu prošlu godinu sam radio za tu jednu, razumeš? Ko normalan čovjek. I sad, brate, ne ide mi se, brate, na posao. Tlaka. A jebik. Life. Što ne probaš ovdje kod mene, čovječe, moj baš traže to što ti radiš. A ne znam, Simo, brate. Ništa neko što dođeš da popričaš, to znam se sad ne moraš ni da dođeš, to je sad preko... Zuma. Da, ili Zuma ili što da. Ne znam, nekako se stidim, Simo, brate. Ma daj, šta ti je, bok. Brate, promjena je teža korak. Čekaj, da ti prospe mudrost. Čekaj, da ti kažem nešto, jel mogu Simo ovako na razgovor, ko sad na kameri? Sa Doom Eternal, Helmetom. Pa, zavisi čim pričaš. Oma dobiješ posao, te tako vide, oma, da, tvoje posao. Moj direktor je, ovej, Doomer.
No, najviše voli da igra Doom, a igra i Quake. Ao, brate. Onda imaš ali Doom je njegov igra. Znaš kako, Simo, kažeš ti lepu reč za mene, ono, fazonu, to je jedan mali dečko, isto ovako koja, brate, dobar čovjek, i to je to, brate. I kažeš, ja, voli, mali dečak. Ove, ako hoćeš, nije to mali problem, dečak, ove, brate. Ako si zainteresovan, red pogledat ću ove... A šta si ti, koje vrsta developera beš, zaboravio su, je li to nešto brate, front-end, ja radim back-end? Front-end, ali malo tu ima, jako malo tu imaš tipa nekog programiranja, bukvalno JavaScripta i nema, nego moraš da radiš u nekim okvirima njihovim koji su oni napravili i to ti je to, samo, ono, bukvalno samo pakuješ po nekom layoutu tipskom koji, ono, nemam pojma. Što kažeš? Pa pitate zato što su ovi moji uzeli, brate, nekog mnogo velikog mudo klijenta iz Australije i sad ono, zaposlili su tipa 20 jebenih developera ono, u roku od mjesec dana. Aha. Da, ima ono front-end, back-end, ima sva ta lepa sranja, kako god se zove. Pa pazi, ako su primili 20 ljudi, onda je to neka malo, ono... Ozbiljnija priča, zato što ovdje kod nas kad zaposle 20 ljudi, to ti je kao preko kad zaposle recimo 50-60 ljudi. Pa to ti kažem, zato što su bukvalno su prihvatili novog klijenta i novi klijent je rekao, ok, assemble a team, bukvalno. Ajmo, udri. Da, sve, znači odmah su zaposlili i seniore, i mediore, i juniore, i šta god, razumiješ. Da. Znači kao postavili hijerarhiju od Ground Zero. Da. Jebi ga. To svaka firma voli. Ono. Pa evo ti kod mene, recimo moja firma, za prošle dvije godine kako je COVID, to jest ove godine je samo zaposlila 14 ljudi. Tako da, a pazi, mala smo firma, mi smo firma bili od 24-5 ljudi. Mislim, i sad smo mali sa ti, razumeš ono. Ali ono, nekako je family atmosfera, brate, gotiva, totalna i... Rijetko ko odlazi iz firme, odlaze baš za mnogo velike pare. Znači ono tipa, ako je duplo veća lova, onda ljudi odlaze. Inače ovako neće niko što se tim. Pa i kod nas je takva firma, znaš kakav je Bear radi u ljudi, šta ti kažem. Znaš kakav je Bear, ono tip pričnih zajebancija, sporednje i sve to. Odmah ti kaže da nisu ono stack up, šta već. Pa Tetra se oduševio kad je došao kod nas u kancelariju. Pošto sam ja bio radio taj dan i onda sam rekao da dođe. A vidjeli si se, došao kod tebe, a? Da, došao u firmu i... Kako mi krivo što nisam došao, brate, bio sam u fazonu. Pa i meni je, brate, i za tebe i za Dalibora isto. Kurac, brate. A znaš što je najveća fora? To pričam stalno zato što mi to ide na kurac, brate. Prošli odmor je bio u decembru, taj kad sam imao covid, odmor je ličio na kurac. Letos su me otkidala leđa, išao na one terapije, ludilo sve za vrijeme odmora i posle toga. Da. I sad ovo, brate. Znači neki se napuše kurac. Da. Nisi imao sreće, da. Uopšte. Tako da rekao sam Ivan i rekao ove godine neću uzimati odmor uopšte, brate. Bolo me kurac, brate. Do nove godine, brate, ne uzmem i onda kad uzmem za novu godinu. Nadam se da neće biti neki covid opet jedno mjesec i po dana, mjesec dana. Brbe mora popiti poziv. Da koliko možeš maksimalno da uzmeš ono da veđeš? Pa pazi, sve zavisi od posla ono. Mislim dvije nedelje, da bi uzeo lupam dvije nedelje, trebaš jedno mjesec i po dana da... Minimum ranije, ako hoćeš uzmeš više onda moraš baš... A ovako za tipa za 3-4 dana ili za neke vezane vikende to generalno ne prave... Dva skala ubila jedan drugo sa bulurašnjem. Kako je to moguće uopšte? Da. A dobro, opet, znaš, sve za tržišta zavisi od količine posla. Ono, ne znam pojem. Gledaju sad da napumpaju, pa da, vrat. Ja sam mislio sad 30 dana u šutu uzeti, baš neka sam prvi. Reci kako prija. Ono. 30 dana odjedno. O, brate, ko radi. A, 30 dana, da. Kao pravilo, nisu baš bili za kao 15, znaš, ono, 15. Umjetno 15, ono, oni ti mogu nekad reći, ajde na godišnji, koga ne iskoristiš. A sad kako je ovo ludilo krenilo, nisam se ti ja ozajbavat tim testiranjem, dar ja gledam, ali daj mi onako ovako ću kad 12. biti u godišnju. Možda su znali situaciju, kaže, evo ti, ajde cijeli godišnji. Mislim, to je stari, imam sad novi normalno. Da. Pazi, nas do prošle godine nisu masirali što se tiče ono... da te ganjaju da koristiš odmor. I onda kako je krenuo ovaj covid, ljudi, ono,
Masa ljudi neće ide na odmor zato što sedi kući. Dosta ljudi uzima odmor da bi se baš odmorilo i kući, ono, s porodicom bilo i šta ja znam. Ne idu se zbogudila na odmor. Sad kao u fazonu, alo ljudi, koristite odmor, ma jedete gol, znaš. Pa pogotovo zato što ako si prijavljen, oni moraju da ti isplate te dane koje nisi isplatio. Ne, po novom zakonu ne moraju, to ti propada sad da ne isplaćuju. Od nas, stvarno. Da, od prošle godine to tako. Da, Simo. Znam da su mi prošle godine, to jest ne, ove godine, Simo, za leto sam dobio tipa ono hefty bonus zbog toga. To je onda do tvoje firme, ali po zakonu nisu više dužni to da isplaćuju. Nema da zjebaš. Nego, šta ti dani samo kao ono, nestanu fazu. Propadnu, užas. Kao delete, pa da, brate. Delete fazom. A ne, ja mi znam da su meni isplatili ono, tipa, isplatili su 400 evra, sigurno. Pa, bonus, mislim, opet od firme do firme, ali... Ono, kod mene ovih... Ja sam ovih... imao kamaru tih neiskorištenih dana. Koliko imaš ovo godišnje? 21 radni dan, tako? Ja imam sad 23 od ove godine. Ja imam 25. Radnih dana. Da. I 5 dana sick leave. Da. Ne, ali hoću da kažem, fora je što kod nas korporativno, Avnet kao ono, globalna firma, koja ima nas 10, 15, 20 hiljada zaposlenih, ne znam ja koliko. Oni vrše generalno, ono da kažeš, pasivnu agresiju na ljude da iskoriste taj odmor, inače, znaš. Inače, vaša firma kao firma njih ne zanima toliko. Pa da, brate. Mislim, zanima ih zato što, brate, smo mala firma koja, ono, radi posao već tipa 10 godina, niko nije otpušten, primaju se novi radnici za vrijeme korone i ta ludila. Jedina firma koja radi za Avnet smo bili mi koji su primili, brate, možda nove ljude, brate, za vrijeme Covid-a. Tamo, brate, spominju nas na onim globalnim kolovima kao ovo gazdu, mislim, malo, on je to, pazi, on je lik namazan, on je broker, brate, razumeš, stari, a da. Mislim, lik je jedna leba da ga mažeš, ali je ono, potkovan je, brate, znanjem čovjek. Zna industriju, da. Pa profa na ekonomskom, brate. Aj, oj, ubio ga, spasimo. Tako da, ono. Opet ovo, no? A Lamar, brate, kad ćeš Lamar da dobiješ svoju seriju, ono, mornarički istražitelji, tipa zoni? Ja sam radio svašta u drugu. To je policija, ali ovo mi nekako najdraže za sad. Uzmeš buraz, ono, staviš brze cvaje, ono, okrećeš si, kažeš, ono, tipa, you're under arrest. You have right to remain silent. Da, you have the right to remain silent. Pokažeš joj, brate, ovaj, roze ove lisice, fazom. Znaš, ono, upucaš nekoga i kažeš mu, you have the right to remain silent. Da, jedno duvo pištolj. Da. If they march on, ono, go ahead, punk, make me day. I ona pesma. Yeah! Da, do you feel lucky, punk? Da. Brate, se seća neko filma Stena gde glume Nicolas Cage i ovaj Sean Connery, na onom, znaš, kad kaže, kad leže u tamo zatvorilikovi, kad ovaj ponavlja, brate, Nicolas Cage, I take pleasure in cutting you, boy, brate, znaš ono, kad mu je onaj lik kao reku u fazonu, kao, uživaću da te sečem, i on onako sedi, brate, u onoj ćeliji, kao, I take pleasure in cutting you, boy, ima negdje na YouTube-u, jedno 15 puta, bro. I take pleasure, majno, sad vremen, lupo sad vremen. Webeš ono film, je li to Lethal Weapon kada on kaže I'm getting too old for this shit? Da, svakom filmu. Da. To mu je kultna. To govori o drugim filmovima isto, kao neki omaž. Ili Bruce Willis, kralj, brate, ono, legenda u onom prvom delu, brate, umri muški. Da. Kad Kenja u onom ventilaciji, kao, kao, idi na odmor, kao, vidi ženu, kao, bit će ti zabavno. Yippee-ki-yay, motherfucker. Yippee-ki-yay. Svijemo ta ovaj gusto, samo tako je. Da. Baš se hvataju. Pa pazi, a Voken je karate mapa, jebi ga, ovdje često odlučuje ability, ja. Karate mapa. Pa, brate. Ko koga ovdje... Vratolomije. Pa, bukvalno. Meni prvi put bilo muka kad smo krenuli da igramo ovaj Evoken, da se ono 4 na 4, kao jebote. Ko će pre da te ubije i koga ćeš pre da upucaš, brate.
da. Ja bi ovo, ja bi ovo mapu igrao non stop. Ja ne a sad vidim, je najbolja mapa, da, bar isto. Ajno, a dobro je znao mi je polako do sad, a koliko ljudi igraju, malo mi ono... Ne znam, meni ono do iznemogosti. Jebi ga, Insomnija je ono... Ma, spam mapa, brate, da znam. Meni je dobra mapa baš. Dobro je, ali za taj, ne znam, za Team Deathmatch meni baš nije. M sponovi su možda po loši. Meni se baš sviđa dizajn, baš mi se ono, kao podsjeća me baš na Quake Live i ta sranja. Pa je, to je onaj prvi blok kao ti je napravljen za Quake Live. To su iskoristili stari, taj layout. Nice. Kad bi vratili onaj Asylum, to je tako dobra mapa bila, jebote. Da se ne sjećam da tu uopšte. Asylum, da. Mislim, to mi je omiljena mapa. Pazi, ja Quake Live, brate, nisam ni igrao skoro. Ostao sam u lupu od Quake trojke, brate, tako da... Pa ja ga imam kupljenog od tipa pre godinu dana, ali igrao sam možda svega 23 sata. Mislim, pitali. Pa imam i ja, ali proti kažem nisam igrao. Više kao zbog uspomene ga imam, ništa više. Ja odigram tu i tamo onako. Jednom tjedno možda. Ušao sam skoro pimpno šišo, brate. Popizdeo sam zato što skupljanje... On je brutalan. Skupljanje ovih, brate, kako se zove, itema. Gle ovo, brate. Zastavno, da. Je nekako čudno. Je, manji su hitboxove, daj te. Da, nije čudno, nego baš tako, baš tako. Ne znam. Jebi ga kad se navikneš na jedno, da. Nekako... Mislim, tako je bilo, tako je bilo i u trojici isto, baš, mislim. Malo su neke stvari promijenili u Quake Live. Ja se fuck nerviram. Pa trojka je, oj bre, Quake Live je bukvalno onaj OSP, to je to. Pa da, ono, sa nekim još uključenim stvarima. Da li su heavy machine gun, još par oružja isto. Recimo, Banzo, u Quake Live-u je uključen onaj P-Move Fixed, koji ti daje onaj fazon da malo lebdiš, da ti jumpovi budu lakši i tako to. Ja sam znao što pričam. Više znao za to, ne. Da, da, imaš taj P-Move Fixed uključen, gdje ono, svaka budala može da uradi bridge to rail u Quake Live-u, a ovamo uključi Quake Tripa uradi bridge to rail iz prve, brate, skidam ti tako. Ja ne mogu čak ni to, znam iskog sam imam budala. Da mogu li u čepis. To ti se shorty radi samo server FPS 83, klukaj FPS 117. Trojite radi isto kao tu mu. Praviš dedicated server, samo staviš 87. Dobre. Dobre, piši treća mapa. Pa, GG. Molten smo gledali. Idemo Exile. Može Exile. Ma ne, ima slomljenu geometriju dole kod teleportera, tako da... Exile. Nema slomljenu geometriju na celoj mapi, bukvalo. Ima, mapa je jebote, get stuck. Da, ima nismo dole... imali, niko nije igrao Krupet, ne znam za vas. Krupet cap misliš? Da. Ali nisam namjerno, jer sa Minjom to igra sa ovim scale-om je... Okay. Ili sam sjetim kako se zove. Fail. Ne. Vale. Vale je bilo Niko, ne znam, ruine su odigrane jedne, Molten, ne znam da li se odigrali bilo više partija, Woken. Ima još Blood nešto. Pa niko nije igrao Bloodove. Blood Covenant. Ni Covenant. Blood Covenant, e to sam mislio, da. U stvari Blood Run su igrali, to su igrali Snake i Pera valjda. Jeste igrali? Vi je Veska neće insomnio. E, Minja, application has stopped working. A jebo. Jel ovo puko Quake? E, to je AMD. Pa daj, molim te, to je AMD. Usisaj malo to. To je Quake Champions. Leš komp. Ko ti je sastavljao to? Lol. E, najveće fora što je meni na onom prethodnom kompu, recimo gdje imam NVIDIA, AMD-ov procesor i NVIDIA, nije, ne znam da li je za dve godine crko dva puta možda Quake. Te kaže Veske da si odmah. Te kaže Veske? Da odmah si igra. Te odmah bira mapa, ko... Ajde, mislim ne znam. Nisam ni probala. Mapa, aj neku koja se nije igrala jebo, to ne, ovi... Znam. Mislim da se Blood Covenant nije igrao, ili igrao neko? Pa neki igraju Covenant, mogli bi recimo, otkud znam. Jel ko će da napišem ja? To Veske dobiva garant onda. Ne bih je tako lako otpisao. Da. A to je Rail Heavy map. A, ovdje su jaki, brate. E, to će biti zanimljivo sa dva powera. Da, tu su jaki. Ovo će biti zanimljivo. Sad će Foki da iskoristi do mašina, vidit ćeš.
Ne, malo pre... Ili Ateno. Malo pre je me rapeovo, brate, kad smo igrali onu prvu. Services are not available, please try again later for possible solutions. Visit bla bla. Kao, obratite se lekaru ili farmaceutu, brate. A, dobar. Nije smiješno. Yes. Pa i meni je crku malo takvijek bio, pokreni ponovo, je šta? Pa pokrenula sam i to mi izbacio, aj pokrenut ću opet. Opet? A, je da li imaš interneta uopće na tom kompu? Da ti nije internet protiš. Diskus imalo. Evo, počinje grlo, brate. Znači, koliko ima sati? Pa da, sad ću vam. Počinje grlo da... Zagrebava je, zajebava. Da, ono uveče. Večernja muka. Ma... Robija. Ono na početku kad je bilo kao ja sam nešto istipao, sad kao jo, kao sad će temperatura, sad će covid, ja merim ono temperatura nije ni 36, brate, rekao možda sam mrtav jebote, razumem. Ja tako, mom sati je standardna temperatura 35 sa 3. Pa to je na ovim digitalnim govnima, brate. Da. Mene bolio grlo pre neki dan, pa sam bio u kontaktu sa ovim... Zaražen. Covid. Ja temperaturu, nešto mi je zima, rekao. Grozim da je temperaturu 35 sa 1. Možda je cirkulacija, brate, sniče. To se zove stručno mrtav ladan. Da. Da, da, da. Jeste sigurno cirkulacija, to je meni... Pa bez zezanja, brate, to je ono... Ništa. Evo viš primjer kako rešiti, brate, skela. Pa i dalje ga je udario. Treba igrati Doom. Treba da imaš dovoljno granata i gotovi, ali treba Kila, da igraš. Naravno. To sam... ide prema tebi pravo, ti možeš da stupneš dupa, ono... Da, da, da. To bi rekli, imam samo gupa, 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 gupa. Ali recimo, fora, ovaj... Jedini čem koji ono, jebi ga jeste za duele, jeben onaj vajzor, brate, zato što vidiš kroz zidove. Ali brate, znači jedini s kojim moraš da naučiš, brate, normalno da igraš kvek i da skačeš. To je. A i Ranger, ima, i Ranger ima onaj ability, brate, razumeš, možda baciš ovaj, kao gledaš, to traje 2 sekunde. Amo vajzor, vajzor ima i dobar pasiv, isto, teže ga je pogoditi i brže. A dobro. Naravno, ali nije u fazonu anarki koji, brate, ono, ima dva ugla, samo levo i desno. Da. Kako džubre, brate, u čampionu. Ali isto, dosta mrš, meni ga je baš teško gađati i brzo strepa nekako čudno. Pa svima je teško baš... njega gađati. Kako? Nešto, brate, baš te bez neza u granatu. Panično bacao. Kako Foki časti lepo. Šta? Opero, samo završe meč pa igramo protiv Dunja, ona nema pojma, njih ćemo... Da mi da uđem u Quake, ne vredi. Kod 1201 mi izbacuje, restartovala sam i komp. Moraš na Steam. Kod... Steam sam isto restartovala, ulogovala se ponovo. Restartuj komp pa se vratim. Pa komp sam restartovala, niste primijeli da me mapa nije bilo. Gasi, riva tuner. Ne znam, mi njema to uopće. Znači, brate, ono... Lash comp. E, znaš šta treba... Možda Steam treba da se... Igra preko Steama ili preko Bethesda? Mislim da igra preko Steama, da. Ili sam se bilo sad devu ulogovala ponovo. Mislim, restartovala sam i Steam i komp i sve što može da se restartuje. Jebote, zamisli, jednom uđeš u kviz, ono sve radi, Strava... Znaš... Kao misliš umor si, eto. Meni inače, osim tog pinga, mi generalno je okej, ali ovo je ono do ovog VIP-a jedna. Ti beš igraš na onom ultrawide monitoru beš? Ne, normalno je 16:9, je samo jako zakrivljen. Ako te razumem, ovo. Da, ko banana je. Ako te razumem. Da. Nije širok, nego je ono tanak, ali jebi ga. Jebote što ste dosadni sa kućom. Veliki, jel tako, a? Mali, ali sam brzo gore. Da, ima i tanak. 27 ili 24 inča. Ništa, neće meni, žao mi je. Loše, ali kratko. Znaš, kao manje crijevo, brate, razumeš, pa ono, brzo gotovo, brate. Tako da, ono, jebot ću te loše, pa su što dobro. Da. Ha
tačno. You know, seeing people explode in such pretty colors always brings a tear to me. Jebote, su počeli da kenjaju ovi čempovi, da to ne može vjerovati. Ja sam danas igrao sa Slash, ona je u isto vrijeme dva dijaloga vodila, brate, znači pocijepana šizofreničarka glupa, brate. Ja, ja umro od smeha. To odvaljene od kudre. Ima snimljeno na Steamu, brate, ja ono fuzim što priča ova, brate, jebo. Da, to, ja mislim, meni to, kad sam gledao trailer, sjetio se, brate, za Quake Champions, znači to mi je bila najgora stvar ikada, kad sam čuo kako pričaju. Da, da, da. I kako izgleda, i kako izgleda. Da, Anarkija je bilo ono, dosta kritike za njegov taj voj. Ajde, Slash isto. A Piker i ovaj strog užas se, ba. Ma tebra, aj sve to izgleda ko ono crtači, bukvalno. Da, da, da. Gle, meni su svi voice-ovi svi izgledani, tako da... Ne slušim još to. Ne, ne znam da li se sjećate, ono, kad je krenuo Quake, nisu bili ovi... ovi glasovi tipa Impressives, Choose the Map. Bilo je mnogo bolje meni, brate. Ne, bio ono je kumati onaj koji je zvučao kao da je progutao kurac. Da, da, onaj Impressive. Ali je veća fora meni bila nego ovo, brate. Pa ni ovo je najbolje, ovo je ovo. Ja bi vratio onog iz Quake trojke, onaj što zvuči kao da je progutao žilete i eksere, bukvalno. Da, da, da. Madrigara, ne. Impressive. Da, da, da. What damage? Pa imaš ono workshopu za Quake Live, nemaš njega. Pa da, ali ne možeš da iskoristiš u čempu uopšte to. Pa što neće da menja, brate, nego samo Vesket? Da li samo... Jesi bio sinoć na banjici, Banzo? Zamak, tako se zove kafić. A, znam, preko puta škole osnovne. Mhm. Tu idu samo mafijaši. Forac. Da jebi ga, što si mislio što se ja tamo. Konobar. I ti si sad kao šta, ne razumijem, a je brate šta? Ekstra fora, da. Mješni alkohol. Nije da znači. Ne, bilo je dosta fora dobrih, brate, na ovoj grupi, ali bilo je jako mnogo grupi, brate. A jebi ga. Tipa svaka koju Minja kaže, da. To ti je zakon brojki, imaš ga u svoju krivulju, neke su dobre, isto toliko mora biti loše. Znaš kako će Minja da zna da je našao onu pravu, brate? Kad mu kaže, baš si duhovit. E, to je. Da, da, to se je kad se metite na njegove pone. Ko je gledao Office, brate? On je kao Michael. Jest, da znaš da jeste stvarno, buraz. Kao Michael Scott, brate. Čuje me, kaže, dobacuje, kaže, to njemu svaka kaže. Znači, ono u pozonu, dobar lik, brate, ali nekako ga neće, brate, razumeš? Pitam se zašto. Ne, treba neko koja će imati jednako loše fore ko on. Zašto neće da menja ovo? To mu treba. Ne vjerujem da to teško naći. A kažeš ti ne? I da mu spavaš, odiš ti džane. Gdje si ne? Pazi rezultat, jebote. Da, da, dosta. Dobro je to. Pobili se. Za koga navijate? Za nikoga. Za nijedni. Za zvezdu. Nemam ja taj fazon. Joj bože, da čujete samo Fokija. Jooo, bože. Oj, za Vesketa ne navijam jer je... Ja ne mogu da ponajte. Za Minju ne navijam jer nas je dobio, tako da ono, za nikoga ne navijam. Ne čujete ovoga, ne? Ne, ne čujemo, ne. Ima baš gadnu psovku, ono koju obuhvata Isusa, brate, i ono, pljuvanje na ranu, to još nisam čuo. Ne, ne, više, da. Kaže, jebimo Isusa i njemu i servere njegove. Ne, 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 previše. Znači bi kad uhvati križ i ovo i sunce i ne znam i mesec i sve. Oči. To je još ono jedno od standardnih, ali pljuvanje Isusu na rane, to mi je baš bilo heavy, brate. Kaka ludak. To nisam čuo, da ti još stvar. Meni najveće od mog najboljeg drugara Ćale, kada treba da imaju sad slavu da slave i treba da dođe pop da im okade i kuću. I kaže, i kako kaže njegov Ćale, doće pop u neđelju, jebem ga usta. Klasika. Klasika, brad. Jo, taj čovjek je antihristnikica, brad. Znači, neš kakav je antihristnik. Kreje da crkvena zvona, crkvena vrata, majku, bogorodicu, djevu. Aj, joj, brad. To je slet sve, ono.
Evo ti slušaj. Oni Foki bi bili najbolji drugari. Pazi ovo, brate, crni humor je, ali za vrijeme ono kad je bio rat u Bosni, sad kaže došao Umprofor i sad deli ono ljudima hranu, nemam pojma ovo ono. I to priča stric moj, sad kaže mi u koji je tamo iz Bosne, kaže mi u crkvi i sad ono pop deli, znaš, deli ono šta je donirano, odeća, hrana. Ljudi su se toliko, brate, ono, gurali da je pop opsovo Boga u crkvi, kaže, nisam verovao, kaže, to da će dočekam za života, brate, ali da pop opsovo Boga u crkvi, to je, brate, zamisli to, koliko su ga izbudeli bili. Sačuvao. To je mas. Šilja sa skelom, ko da vozi Colin McRae, brate. Da. Ali u ovom položaju, razumeš, znači u ovom položaju. Da, Lado je pao! Čekaj, vi niste upravo vidjeli gdje je pao sa oba powera pa sa mape. To sam baš govorio, da. Izgubio oba da powera. Očistio je to na vreme. E, opet su izjednačeni, je, pa je to. Nailbiter. Nailbiter. Ja. A opet imam s tvojim railom na blizu. Jo, ja, ovo Fokija. To je stvarno Milina slušati. A ne, stvarno, on i Flag u ekipi za 2 na 2, to je nešto kada najbolje. Ali imaju različit način izgovaranja, razumiješ? Da. Flag to izgovara s nekim onako, ne Fog, Flag, ljuti to, razumeš? Da, da, on je baš agresivno. A ovaj onak, eto. A ovaj Zgušta. Nekako, eto. Iz srca, ovaj iz srca. Da. Baš to misli, da. Sine, a ono kad se sudare dva skela, brate, ko ne znam ko je Gokua gledao, brate, kao Goku kad se sudari sa Jirenom, ono, razumeš? Ono, povira pola mapa. I raznesu sve, brate, da. Da. Hepatitis, uvijek, hepatitis. Na onoj prvoj mapi su zabili jedan u druga i oboje su umrli, što mi nije jasno kako je uopće moguće, ali... Da. Jao, Bože, Foki! Jel on na zvučicima ga drži Minja? Da, Minja nema drugi sluški, ja sam na sluški. Još jedan frag. Ovo su ih sad pokosili. Pokosio ih Veske, bukvalno. Kad, kad uzme Veske power up, samo mu ne treba to dati, ovo ostalo. Da, ovo pa ima i Marko dosta fragova, više nego bilo kod nje. Koliko ima ko fragova? Marko ima 23, a ovi svaki po 22, a Veska 20-30. Evo, 27, 23, 22, 22. Pa lepo su se oni tu raspredili. Znači, dobar je Marko bio i jedan Kirko Zet i Veske, jedan cijeli. Možemo jednu grupno da odigramo. Može. Ju. A čekaj, ali igrate i dalje, ne? Ne, to je kraj. To, ovo je finale. A ne, meni ne radi Quake, bože, koja sam ja možda. Pa je, sad pitaj Minju neki. Nema veze, možemo... Pa restartu, aj, mislim, ono, restartovala sam. Nema veze, možemo mi još jednu, Dunja. Možeš ti da gledaš ono na stream. Gledam, da čekam, možda Zoki dođe po mene. Ista si svima, brate, samo bi da gledaš. Au. Ju. Pa ja bi da odigram losere, ali ne radi mi Quake, zato što ti je crash comp. Ma ti si loser, ti si loser, bre. Leš, bre. Pite ga što ne očisti komp, jod. Da, bre. Ja mislim da njegov komp čisti od frižidera njegovog. Ja, ljudi. Desi, veselen, ili boja leđa? Onako. Ne pole, bo, čekaj, pa disku, nije. Disku skernija, brate, donji deo kičme ili gornji, brate. Oba kontra. Znaš šta jedino mogu reći, mislim da niko osim Vesketa ne bi ovu dvojicu uspio preorat, evo majke, to je jedino što mislim. Dobro bira server. Pa, mi smo bili blizu, ali da. Čekaj, samo da čujem Fokija kako plače, izvinjam se, dajte mu par minuta, ajde da čujemo, šta kažeš? Ne, rekao sam Vesket nećeš više nikad. Servere birat. Sabili smo. Znaš kako je stale to osveta, tako će biti Fokijeva osveta. Da. Sva sreća, mogli smo tebe da farmujemo, inače bilo bi gadno. Da. E, zovite majka. Ovoga, Marka, posrala partiju života, odigrao. Bog te, evo, dragi.
Marko, ili pa prebaci na nekog, skema, Marko, ili prebaci na nekog, ovaj, ili kreiraj, brate, da igramo jednu, još jednu pa da se razilazimo. Daj, i zovi majka. Ali ona partija što smo vratili prethodno, u prethodnoj rundi na Molteru protiv Lamara, i te, ja kažem Marko, čuvaj ability sad, znači dva praga razlike, čuvaj ability da pobegneš, i on kaže nema problema i okrene se i zaleti se u njih. I okrene se, spucam se u Lamara. I okreće se i zaleće se u njih. Alo čoveče, rekao sam ti da ne pogineš. I dobro što je ostalo Lamara, evo ga, ona veske ih raskida svakog 10 dinara ona. Kako Lamar, Lamar sede ovde? Pa ne, ne, mapu prije Molten kad je bilo, kad je rekao veske da ne palim ability. Ja rekao, čuvaj ability da pobegneš s njim. Pa ne mogu vjerovat, pa vidi ovo, opet mi ne radi Minja. Minja ne čuje ništa. Ali ne mogu vjerovati. Minja, zove majka, prebacam na tebe. Minja. Znaš koga to zajebam? Je, zvam me. Zvam me. Ti si ovaj promote leader, da ja vidim šta je svojim kompom. Ha. Jel nas ima tu osmoro? Ima nas? Koliko? Ova, Viko ima nas 15 na kanalu. Osmoro je, bože. Osmoro, čovječe. Na kurcu te nosmora. Nek ti je rekao. Probaj s tim. Ja ujutru radim, brate, ne, ne, fuck. Šta igrati jedno? A sad čekajte sam da vidim da li će mi radi, molim vas. Ma ne verujem, Dunja, brate. A da, o minjino smeće, brate. Bože, kakav mi je skrnav ovaj, brate, ovaj Dead Knight, ali aj dobro. Izgleda kao da ima neku rakčinu, brate. A da, odvratan je. Odvratan je, brate. I još je deda mraz. Da, užas. Nije, brate, gori od banzinog BJ-a, brate, on je ostao ono... Ne, ovo je tako, imam najbolji BJ. Svaka, da, svaki je lik je rekao da imam najbolji BJ. Da, to sam upravo da kažem. Dosta ljudi je potvrdilo da ima najbolji. Dosta ljudi je potvrdilo da imam najbolji BJ. I da su moji skillovi, skillovi za BJ najbolji. Najbolji. To je zbog peraja. Imamo zvat ovoga malo buraz za rekla. Zbog peraja. Ko radilo mi je, molim vas, pozovite me. Opa, close ima mapa bez reva. A hvala Bogu. Ko igra? Close. Što igra Quake? Opa, pa dobro, on je samo Vajner, ono, da je samo se žalio na nešto. Pa svi su, u principu, svi ovi proigrači. Brate, ono zajebavaš da imamo istu slashku ja i Koki, gle ovo, brate. Minja, ne mogu te pozvat u parti. Probaj mene. Pokaži. Nisu baš iste, ove, noge su vam različite. Mogu? Noge su različite. Ovo je šiljka kad nabijem veselje na guzicu, onda kuži. Shader i naočale su iste. Ali zato ovaj Dunjin riboliki, brate, riboliki znaje, lep, brate. Ja, šta ti je sa grafikom, brate, pogledaj ovo kao da je Sega Mega. Ne, vidite, brate, samo je ovo dobra podjela da, da, ima, da palim. Ima 600 FPS-a sve na low. Je li ovo dobra podjela, ljudi? Pa je. Ovo realno da Kloza gleda 1200 ljudi. A tako dobro, igra, ne moguće. Da, palim sada na 6. Minja, jesi tu, Minja. Nekoga je redo. Minja. A, meni namješta komp. Da kaže, sad mu je pao, brate. Uje, kaže. E, ljudi, je li ovo veći uspeh pobediti ljude sa Markom nego osvojiti Quake-om? Nemoj tako, igra vam dobro, pusti to. Marko, neću ajde da prećutiš ovo. Odigrao je dve partije, bio dobro, ali jedno je ono, jedno je bilo u fazonu, a šta radiš, čovječ? Da, onaj Veli je bio katastrofa. Ono da Veske nije natokao... To može sam, mislim, šta? Jel puštaš, Marko? Ha? Jel puštaš? Ne znam, jel Minja je tu unutra, igra ili ne igra? Hrani svoje ogromno telo. Ko to je Koza, dalje nemaš? Daj, ko ću zamijeniti sebe i Minju, ajde. Pusti Koza, da vidim samo koliki je rezultat. Ja isto, da baš lepo QPL season 3, starting February. Aleksandar Simić. Koji? To piš. Si gledao zadnju epizodu Boba Fetta? Drugu, jesam. Na koga te podsjećaju brat i sestra iz Boba Fetta? Na koji brat i sestru odavde? Minja Fett. Pa sam imao samo jednog brat i sestru. Da, bukvalno sam ja mogao da pogodim iako nisam, ne znaš šta je Boba Fett. Imao samo jedan odgovor na to pitanje. Minja Fett i Dunja Fett.
Sem da su divni, jel? Pa, znaš šta je Jabba the Hutt? Da. Je. Jabba. E, pa to... Jel to ona je, ona je... Uzaka da diga da da. E, jest, jest. E, sad ovo su kao neki bliznici, isto tako izgledaju. Evo, Banza ne zna, mi se zna, evo. Sa? Ovo donjeg da paš. Jeste čuli? Milja, izvadi taj kurac iz usta, nisam te razumio. QPL season 3. Pa, to te pitan, di si to pročitao? Na Facebooku neko šeru, evo ima ovaj, kako se zove, video, neko čekaj. Pa da. Mogu ja ti kažem. A dobro, Veske, ali ti ne smiješ ništa reći, kojiš, tako da jebi. Pa ne smiješ, zato što onda, zato što znaju ko će da rekao mi je rekao, razumeš, ne smiješ da govori. A to ti govoriš. Kaže Bass, Bass je rekao da počinju u Fedra. Pa ne moguće, ko će drugi ti kaže sem Dramisa, buras. Evo, nije. Simard. Forti. Uuu. Veske, koje su mape i sve. A to se zna, vratili su Vlad Covenant i su... Kakav si timekeeper, Veske, stvarno. Ne, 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 fora je što Veske stvari ništa ne zna. Nego je po zomu, ja su joj znam, ali ne sam da vam kažem. To je stara fora, stvari ne ovom pojemu. Nikomu ništa nije rekao. Onda zna, on bi rekao. E sad, ne znam da su promenili, ali ja koliko sam čuo, neće biti, to je zadnje što sam čuo, neće biti, kako se zove... Exile. Challenger. Challenger. Aha, to. Neće biti Challenger. Ne, kako su bile, bit će kompletno drugačije. Eee, Snake, gdje ste? Snake koja je pukla, da. Gdje mi je pukla? Osim ako se nije nešto promenilo zadnje, dve nedelje nisam pričao. Šta, onaj prvi Challenger je bio glup, ovaj drugi je... Malo bolje bio ovo što tipa pobjednici svih turnira igraju jedan veliki turnir na kraju. To je bolja versija nego ono da se skupljaju poeni na 50 challenger. Da. A će igrati... Slažem se. A će igrati ovaj strong suit mali. Ej Lamar! Ej strong suit je mnogo dobro. Nije igrao challenger, ne? Bila sam sigura da će to ubiti. Ljudi, sad će kvod. Ujga što istrenirao se sad sa Vesketom. On sad poziva na kvad. Da on zna šta je kvad. Ej, on je šampion turnira, brate. Svaka čast, Veske, Marko. Ma, Veske, odradi se. Ovaj Nele, tako je džubre, brate. Znači, pa ne bi mogu sam. E, vidi, ping mi se popravi. Ajde, čujemo sutra. Čujemo sutra, čao, čao. Ćao. Veso, ej, kao neki deda Vese. Pa za mene je deda Vese. Na za mene je deda, a ti si tetka. A ti si mališa. Ljudi, popravio mi se ping, baš sad kad igramo casual nije dobar ping, a na dva je bio sopene. A vi iz Rijeke imate ono, spisak iz klikatora, brate. Pa vidi, mislim. Jesi probao da restartuješ router? Pa jesam, kurac. Si jebate riba, gledaj, si jebate. Znači, ono zoveš SBB i kao, e, to mi se dešava i oni kao, samo da vas pitam, gospodine, da li ste probali da izvučete router iz struje i da ga opet ubacite u struju? Nisam mater, ti jebem, ono, neću to da radim. Ne, evo, upalio sam ga i gasio pred 2-3 dana, tako nije to. Nebetno, ja sam se šalio svakako. Pa znam, ali kuviš. Foki, ova ti prošla kroz glavu raketa, brate. A, mala mi glava. To je ona rekla. A. Ovog Foka koliko je bilo, brate. Ona je 20. Ima još nečega. Au! Sašila me dom. I'll knock him down. I come bearing gifts. Kroz nešto dugo čuo, nek mi oprosti. Starci, jebiga. I will lead the way. A jebate, braća. Jedan sam uzeo, okej. Znači, to je bilo ono zadnji... Zadnja stvar koji... E, bravo, bravo. Ne! Odbacila me bombice, nisam uspio da uzmem protection. Da. Ja namjerno. To je bilo moja trga. Te kaže, ja sam to morala. Morala sam. Ovo zvuči kod da je mano rekao. To mi je ovo iskam. A ne ima neki klip s nekom cigankom. Da je pitao nešto za moral i ona kaže što se tiče morala, morala sam. A nije to. Jeste to. Dobra fora. Ne, pitao je ko je otac deteta, ona ne zna. Aha, znam, da se.
izgledaš. I onda kaže, ja sam to morala, smijte se vi. Da. A jebi ga, njima je to sport. Da, meni najče ovaj... Za Bruce Lee to mi najče. Kaže, kad preko 10 lega rodio da achievement dobije. Haha, jebat. Da, onda će imat, nisam čula. Achievement unlocked. Achievement unlocked. Kad viš Alamar odvaljuje, ovo je. Udri Bruce Lee, tepaj Bruce Lee, potepaj gi svi. Alamar je kad ovaj ping je stabilan, loot ko puška, jebat. A nekad mi vrade, okej. Biću pena. Ide uđi taj teleport, ne mogu čekam pola sata. Osim kad igra sa Snake-om i protiv Rub Cube-a, onda mu ne ide dobro. Znate kada cigan, mali cigan dođe do mame i kaže, mama, mama, će mi pokažiš sisu. I ona kaže, abe sine, ti si veliki čovek, ću ti pokažem nešto drugo. Da, ti ciganski su onako baš surovi, bro. Yes. Kad je kod bio? Ma ne, su surovi, to isto. Ne, u Snake-a sam se spucao umjesto ovoga. Znaš ono kad dođe kad ciganka i kaže, tata, tata, neki čovjek mi ponudio da mu pušim za patike. I on kaže, kakve patike? Pa ovakve. Gle, u što sam ja uskočio, brat, u jednu paricu. Juče vraćam se kući tamo na medaku kod plavog mosta, brate, stojimo, čekam ja prevoz, čekaju ove ciganke, brate. Šta, je li bila akcija? Nije, ne, čuti, peši. Dobije neki vineri. I zaraz, gdje vidite da je prehlađen, jebote. Moj drugar dođe, spusti prozor i kaže, sreće, jel radiš? To je najgore što na celom svetu kupom. Dunja je. Ej, jebi ga, Snake. Sada je. Aj, jebeni, by shorty. Meni je već vreme za spavanje. Ja, mora, ja idem poslije ovaj gotovo. Hajde. Sve matora. A, GG. Bravo, ujebate, naguzili se nas. Bravo, bravo. Nisam igrao 2 minute. I opet sabijanje. Podrži. Minja, vam skačeš. Evo, taman upadni mjesto mene, brat. Odlazim. Evo, izgubit ćemo. Rušim ti sve. Ja idem, brate, radim ujutru, ono, u fuzonu. Navikao sam da spavam u epizodama, brate, tako da... Moram raditi alarm. Uff. Tako da, ljudi, želim vam laku noć i... Laku noć, Shortilo. Može